Njegova vizija je bila u to vreme da, da se proširi na Evropu, da se otvore evropski timovi. Mislim da je bilo neke sukobe sa Jordanom, naravno to se pričalo, pa se ono radilo na tome da se više ne fokusiramo samo na igrače koji su ono superstars, ono super igrače, nego da se fokusiramo na igru. Pa smo menjali neku vrstu tog nekog našeg slogana kao Game is our passion, znači da se više fokusiramo na igru, na kako se igra, a ne samo na nekog individualnog igrača. Pa se to nešto menjalo u tom smislu. Ja mislim da se to donekle sad možda i ostvarilo. Pozdrav svima i dobrodošli u još jedan Jao Mile podcast. Kao i svake srede, zahvalimo se Admiral Beto i Matijašević Vinogradima na podršci. Da zamolimo da zapratite YouTube kanal, da bi bili informisani o našem radu, o napretku, o novinama. Tako da, sad je evo, kraj septembra, početak oktobra, stižu neke nove stvari na kanal. Zapratite da biste bili u toku šta radimo i kako radimo. Danas imam specijalnu gošću. Ovako, kako bi to mogli da nazovemo ovaj razgovor? Pokušat ćemo da približimo kako je raditi ovaj za NBA ligu iz neke pozadine. Možeš tako da... Apsolutno. Da, dobro. Danijela Draganić je sa nama. Danijela, dobrodošla u ovaj moj mali skromni show. Hvala što ste me pozvali. Da. Moje zadovoljstvo, pre svega. Na odmoru si tu, što bi se reklo, poklanjaš svoje vreme ovaj, za ovaj podcast. Hvala ti na tome. Kako se osjećaš, što bi se reklo, posle koliko godina biti u svom rodnom gradu? Osjećam se divno. Uvek Beograd volim i ne mogu da se ne osjećam dobro u Beogradu, ali mnogo se jede, ne znam. Hrana je glavna stvar kad dođem kući, jer to je dobro, otac mi je kuvar, je tako da kad krene to ide na sve znači strane da je kvalitet... samo hrana. Kvalitetno veoma. Da. Je li to najviše što je nedostajalo svih ovih godina? Ne. Zapravo, koliko godina nisi bila ovdje? Pa 5 godina. 5 godina. Trenutno. Inače sam ranije dolazila malo češće nego u poslednje vreme zbog korone i tih stvari nisam imala priliku da dođem. Šta se promenilo od poslednjeg dolaska? Jo Bože, pa meni se čini da se sve promenilo. Ja sam ono ko burek u svemiru. Kad dođem, traje ovo nova zgrada ovde, nova zgrada onde, šta se ovo gradi, šta se dešava. Ali nekako mi iskreno ove godine bilo jako prijatno, zato što vidim da se nešto dešava, vidim mnogo ljudi na ulici trče, rade nešto, puno dece, puno mladih bračnih parova. Mislim, nekako mi deluje onako pozitivno. S moje neke perspektive. Sad, ljudi koji žive ovde možda neće da se slože sa mnom, ali kao neko što gleda to neko kao, ono, kao outsider, da tako kažem, meni delo je onako da se neke stvari dešavaju u Beogradu. Pozitivne stvari, čini mi se. Pa ima pozitivnih stvari, naravno, uvijek ima i ovih negativnih, ali pošto nisi bila dugo godina ovde i iz iskustva znam svih prijatelja koji dolaze, svi kažu, da. Lepo je doći na par nedelja, ali yes, sve preko je ovo. To je definitivno previše. Tačno. Da, ali znate, ono uvek, ne znam, nije sjajno ni bajno ni inostranstvo, mislim, svuda postoje prednosti i mane, tako da se zavisi ko što voli. Tako je, ali i, bravo, i to kad kažeš ovaj, prednosti, ok, lepo je kad odeš preko, sve to izgleda uređenije, sređenije, ali kad radiš tamo i kad uđeš u taj njihov sistem, da li je to zaista što vi želite, da. To je to. Ok, primanja jesu verovatno bolja nego ovde, sve, ali neka kalkulacija, verovatno kad se odbiju svi troškovi mesečni, jest. Manje više... Primanja su bolje u poređenju, eventualno sa, sad pričam o inostranstvu, konkretno pričam o Kanadi, jer sam trenutno u Kanadi, a primanja kao jesu bolja, ali zato su vam i troškovi mnogo veći, pa se sve to nekako svede na isto manje više. Naravno, u zavisnosti toga šta radite, svako se bavi drugačijim poslom i neko pravi velike pare, neko ne pravi velike pare, sve zavisi. Ali apsolutno. Generalno, ajde da kažem kao, mi obični smrtnici radimo i zarađujemo neke pare, to prilike bude isto, ja mislim da se na isto svede u suštini. To je to, kad se podvuče linija na kraju meseca, šta ostane?
pretpostavljam da... Pa, ostane, mislim, vi imate jedan normalan uređen život, možete da priuštite sebi da živite na lepim mestima, imate normalno ili kuću ili stan ili šta god, ili rentat, ili imate nešto svoje i ono, imate dovoljno da, zadovoljite one najosnovnije potrebe sad. Ako vi želite mnogo da troškarate, osjeća vam nula. Ako ste neki štedljivi, onda ćete nešto da uštedite. Sve zavisi, mada cene su tamo sad tako skočile, mislim, svega. Naprimjer, da se renta jedan apartman, jednoosoban stan u Torontu zvanično sada je $2,650, znači mesečno. Sad plate su oko 4.000, 5.000, to je neki kao, to je neka kao average, da tako kažem. I sad vi od toga, znači vi od svoje plate pola date za rentu. Tako ljudi koji rentaju, na primjer, žive. E sad, od druge polovine, prevoz, ne znam sada, ako će pričamo o cenama. Ne, a vidi, Beograd je sad... mesečna kartica. Pazi, Beograd je sad izuzetno skup grad ovdje. Mi imamo, kako bi to nazvali, sreću ili nesreću da je najezda Rusa ovamo, oni su digli poprilično cene svega. I tako da smo mi sad u nekom rangu tih vredećih... Jeste, ja sam se baš iznenadila, imam puno drugova koji su se vraćali ovde u nadi da će da kupe neki stan, u nadi da će nešto da investiraju, međutim cene su manje više slične kao i tamo ono sada, tako da nije baš povoljan trenutak. Nije moment da, za to. Da, ali hoću da kažem da je svuda u svetu sada ta inflacija, cene hrane su neverovatno puno skočile i tamo. Ne znam, ja sam lupam kupila jedan luk za, ne znam, $3. Ono, šta je ovo? Organski, da. Sad je to popularno. Da, pa sve je onako poskupelo i pogotovo posle korone. Cene su otišle katastrofa. Ono, po meni, moje neko iskustvo. I sad, pošto pričamo o Kanadi, da li si, pretpostavljam da jesi, gledala i slušava Gorana Sultanovića, ja mislim, kada opisuje Kanadu, život Bosanca u Kanadi. Ajoj, to ono sa grtalicom, ono. Tako je. Joj Bože. Zaglavila se grtalica. Ovo bijelo govno opet pada. Ovo bijelo govno opet pada, da znam. To je bio klip koji se vrtao kad sam tako, ja da, odlazila tamo. I ali iskreno, pa dobro, nije tako baš tragično. U Torontu. Jer čiste oni to jako. Te grtalice idu na sve strane, tako da nema tu problema. To je jedino ako živite u nekom mestu dalje, od na primjer Otava, tamo znam da je ono sneg po 5 metara, ono, ne znam, da, dosta. Mislim, svuda zavija, samo zavisi gde se kako čisti, jel te. Toronto uglavnom održavaju po mom nekom iskustvu, a ti okolni gradovi mogu da zaveju i to pošteno. Onako, ne možete da izađete iz kuće zato što vam je sneg zatrpao vrata, na primjer, i tako nešto. Dobro, to se dešava kod nas Sjenica, ona je uvek zatrpana svake godine. Nikad nisam bio u toj Sjenici, ali po ovim izveštajima kad sneg pada, oni su tamo mučenici, uvek nagrabu se i to je bilo, da. Znate što je interesantno? Grad Buffalo, na primjer, koji je pored Toronta, tu se uvek svašta nešto desi. Oni imaju velike, baš velike te snežne oluje i oni su nekako uvek na udaru što se tiče tog. Mnogo više nego Toronto. Buffalo u Njujorku. Pazi, ako ja sam gostovao, ako se ne varam, u Torontu 2 puta. I oba puta su bile neki zimski periode. To, u stvari, bravo, poslednje gostovanje bilo pred All-Star weekend. Da. Poslednja utakmica i odatle smo putovali za Miami, kao idemo dole topli. Dole nas isto sačeka neki hladan period da smo se veselo proveli. Ali tamo nešto, ako sam ja dobro razumeo, su neki podzemne neki marketi, neka čuda da se tu ta zima lakše podnese. Pa nije baš. Imate jedan deo, taj financial district, kako ga zovu, i tu ima jedan deo gde imaju te kao molove i prodavnice gde ljudi mogu brže kao da dođu od jednog mesta. Mi imamo, mislim, Subway. To će biti kod nas, metro. Da, bit će kod nas za jedno 10-15 Ali metro u Toronto je stvarno ono smešan, to je jedna linija ovako pravo i kao slovo U i mislim ide istočno-zapadno i kao nešto malo severno, ali stvarno nije toliko razvijen taj metro u Toronto uopšte. I jako je skup
generalno, ono, jedna vožnja vas košta $3.25, na primer, i jednostavno ne funkcioniš uvek, uvek neki zastoj, uvek nešto se dešava, uvek se neko baca pod voz i tako to, pošto imamo puno internacionalnih studenta koji dolaze tu, pogotovo iz Južne Azije, nažalost ne znam šta se tu sve dešava, ali non stop neki personal injury, neko se bacio pod voz, nešto, mislim. Tako da to je, da, taj Subway baš nije jača strana Toronta, ja bih rekla, međutim sad oni to nešto grade i prepravljaju, tako da može će biti bolje u budućnosti. Super, super, stićemo ih i mi verovatno jednog dana. I mi imamo sad jednu liniju tramvaja. Može, samo nešto da se dešava. Bitno je da gradimo, tako, da, lepo da. Si primetila, ako se nešto kod nas radi, gradi se ovaj, tako da. Da cene su kvalitetne, ali, bože moj, za koga? U skladu sa svetom. Tako je, pratimo trendove. Da. Reci mi, šta je ono čime se ti sada baviš tamo u Torontu? Pa razlog što nisam bila u kući toliko godina, je zato što ja radim pri Ministarstvu zdravlja sada u Kanadi, u Torontu, i radim za, kao institut za javno zdravlje, taj odeljak pri Ministarstvu zdravlja, i pa mi smo oni što dajemo savete državnim organima u Torontu, šta treba, znači, osoblje u nekoj zdravstvenoj instituciji da radi, vezano za epidemiologije, vezano za infekcijske bolesti, vezano za promociju zdravlja. Znači, mi se bukvalno bavimo javnim zdravljem, imamo svoje laboratorije, imamo svoje programe po kojima pratimo kakva je situacija trenutno u Ontariju. I sad ti kao možeš da zamisliš, meni je poslednjih 5 godina bila olimpijada, ono što se tiče COVID-a i svih tih stvari. Ja ono što radim konkretno, ja pomažem naučnicima i svima koji se bave tim naučnim istraživanjem da nekako upakuju to svoje, kako mi zovemo, znanje ili istraživanja na neki način na koji bi mogli radnici, znači, na primjer, u staračkim domovima ili u bolnicama da razumeju i da to praktično primene. Na tome se radi. Kako opeti ručice? Pravilno. Da. Kako nositi masku pravilno? Evo sad se maske, naveliko se najavljuje povratak maske i korone. Pa i jeste, to je sad. Ti si iz te branše. Ja sam iz te priče, nažalost, mislim, znam, to je baš onako interesantna tema sada, zato ja to zovem. Nisam nikad bila na olimpijadi, ali ovo mi je ko olimpijada, ali ovo je non stop, to se samo vrti, to neće nigde da ode, mislim, to će ostati s nama. Misliš da će ponovo da nas zatvaraju? Kakve su tvoje pretpostavke? Pa ne verujem da će ponovo da nas zatvori, ali će se definitivno uvesti neke mere možda opet na tom nekom nivou. Znači, medicinski radnici će možda morati da nose više maske, više nekog testiranja. Nadamo se. Nadamo se da neće biti sledeće neke mnogo veće pandemije. Ja se samo toga plašim, ali vi nikad ne znate s virusima i sa svim stvarima što se dešava oko toga. Tako da... Vidi, svakako zanimljivo je. Moramo da se čuvamo, da se pazimo. Ajde, naučili smo svi neke osnovne stvari te prevencije. Ja mislim, za sve ove godine koliko su nas ove terali da nosimo maske i da se rezamo i peremo ruke i da se vakcinišemo i šta ti ja znam. Tako da mislim da će ljudi možda i naučiti neke osnovne, tako kažem, stvari kako da se zaštite od tih nekih infekcijskih bolesti. Pa se nadamo da će možda biti manje u budućnosti. Sad kad smo kod toga... thinking je. Vidi, da. Vidjet ćemo, bit će zanimljivo. Zanima me, kad smo već kod vakcina i svih čuda, da li je tamo bilo obavezno vakcinisanje? Tamo je bilo jako striktno. Mislim, ljudi su tamo to prihvatili kao nešto najosnovnije. Ja mislim da se čak nekih 90%, lažem sada, možda ne znam tačno podatak, ali verovatno negde oko 80-90% stanovništva vakcinisalo u Kanadi. Ja znam da su u Americi dosta njih se bunili protiv toga i da je u Srbiji isto bilo dosta ljudi koji nisu bili za to, ali Kanada nekako su sve to tako prihvatili. Super, ajde, može. To mi je bilo jako čudno. Ja sam mislila će postojati neki otpor negde, nešto, da se čuje još neko mišljenje. Ali ne, jako se mnogo veruje, znači, državnim organima, i to je tako išlo da... Ali ako ja imam informacije, a ti mi sad potvrdi, kanadski zdravstveni sistem i školski sistem su jedni od boljih sistema u svetu. U pravu si, što si rekao. Da, to sam čuo, nisam imao, što da neka buba ovde napada, to je sve okej, kod nas normalno živimo u ovoj prirodnom okruženju. To mi je zanimljivo, jer se zbog školstva, nešto smo gledali dok sam bio tamo u arapskom svetu,
pa su oni upoređivali kao nešto, pokušavaju da se približe to kanadskom obrazovnom sistemu, da to kao oni su najbolji na svetu, pa kao mi gledamo njihove te modele pa kao i mi ćemo tako. Zato mi je upalo, a poslije kad je krenulo s koronom, sve je kao da je zdravstveni isto jedan od boljih na svetu, da. Jeste, imamo dosta stručnjaka, imamo dosta ljudi koji rade po celom svetu. Ja znam da naši stručnjaci koji se bave baš infekcijskim bolestima putuju po celom svetu, drže predavanja, govore, mislim, kad je bila ebola, na primjer, mi smo dosta naših stručnjaka otišlo tamo da pomaže pri tome. A ima stvarno dosta, ono što se kaže, iskusnih ljudi koji to sve rade. Tako da da, jeste, ja definitivno jedan od, ja mislim, jačih sistema što se tiče edukacije. Pa mi ovdje, za razliku od nas, ti kažeš da nije bilo ovaj kontramišljenje za koronu, ovdje smo imali razne ove... ja mislim da je bilo. koji su pričali kako da se lečimo, čak i bilo i onima... da. Kako beše one svinske, one tablete neke? Vlado, pomozi mi. Da, nešto je bukvalno i veterina se umešala, tako da, ali evo, pretekli smo, za sad nam nije ništa, izdržali smo. Pa uvijek treba da postoji te neka različita mišljenja, da se ono, po meni nekako, ali pogotovo kad je nauka u pitanju, sve to nešto postoji što je to nauka dokazala, ali ne znam, meni baš nije prijelo kako su oni to sve sproveli u suštini, znate. U kratkom vremenskom roku. Da, bukvalno, znači to mi je malo smetalo, ajde da tako kažem, moja lična stvar, ali uvek treba da se čuje još neko mišljenje i to je nekako sve bilo ugašeno u neku ruku. Taj conspiracy koji je bio, mislim, to je bilo svašta, ono, čipovanje, ono, mislim, to ne znam da li je tačno ili nije, ali neke stvari možete da razaznate. To je bio problem što neki ljudi koji su bili stručnjaci i koji su imali neko iskreno mišljenje o tome su bili, ono, kako da kažem, sakriveni zbog tih nekih conspiracy koji su, ono, izlazili na površinu i onda se sve stavljalo u taj neki, kako da kažem, bucket, ono, svi su tu bili u stvari i bilo je tu ljudi koji su imali nešto konkretno da kažu, na primjer, oni koji su izmislili mi mRNA i šta ti ja znam, tako da, ali dobro, to sve, ne znam. To je sve. Ko zna šta se tu dešavalo. Ali kažem opet, evo, to je prošlo, koliko ima dve godine od toga, evo sad se ponovo i nameće to neke razne... To be continued. Tako je, da. Pa dobro, da. Oni u tome, kako ja to vidim, oni vide biznis jedan dobar. Pa da dobro, se to, ove, da. Glupo je da se to zaustavi, znaš, to treba da se nastavi. Pa eto, ti, Mile, znaš to. Vidi, ne znam, ali logika, samo logika. Tako će izgleda da bude. Da. A, na šta me sad zanimam? Da. Komuna XU u Kanadi, to jest u Torontu, je poprilično jaka. Da, iskreno, ja sam živjela u Njujorku i živjela sam, eto, u Torontu i Toronto je, mislim, da se naši dobro drže po onome što sam mogla da primeti. Ja se ne držim toliko baš našima, sam i glupo da kažem, ali nekako nisam u tim krugovima, ali znam da imamo dosta naših ljudi. Ja sam mnogo ljudi u Torontu upoznala, Kanađana, i svako mi kaže, imam druga iz Srbije, imam drugaricu iz Srbije. Znači, uvek neko ima prijatelja iz Srbije. To mi je bilo onako simpatično, zato što ne postoji, ja mislim, jedan Kanađanin u Torontu koji nema druga iz Srbije. Što mi mnogo govori, znači da nas ima dosta. Ali opet, to je isto, da kažemo, nažalost, naterali smo nas na to da se razletimo po svijetu, da svako na svoju stranu da traži sreće. Ima dosta sreće, izbeglica koji su došli 90-ih. Da, i mislim, ono, Kanada je u to vreme nešto i olako prihvatala sve. Kogod je hteo, mogo je, što bi se rekla, čas posla da dobije papire. Da. Pa sad ću da vam objasnim, taj sistem imigracije po meni, moj iskustvo, ja pričam o mom iskustvu, je mnogo drugačiji po meni američki i ovaj kanadski, zato što američki je zasnovan na sponsorshipu. Znači, ako imate sponzora, vi možete da dobijete papire. Ako nemate sponzora, onda ništa od toga. A kanadski sistem je više zasnovan na nekim bodovnim poenima. Znači, oni vas boduju koliko godina imate, da li imate edukacije, da li imate radnog iskustva i na osnovnih tih bodova oni vama daju mogućnost da imigrirate ili da ne imigrirate. I po meni je to nekako i malo pravedniji sistem, jer u Americi vi možete da budete mnogo dobri, a da nemate jednostavno sponzora, neko ko će da vam sponzoriše, da li je to vaša firma, da li je to muž, žena. A nekad možete i sami da se sponzorišete, to je tačno. Znači, ako ste neki talenat, ako imate neki dar, ako otvorite svoju firmu pa idete na onaj investment, može i to.
postoje te neke mogućnosti, ali opet kažem, nekako mi se čini u to vreme jeste bilo malo lakše za Kanadu, definitivno, a pogotovo što to vreme, na primjer, kad sam ja emigrirala iz Amerike u Kanadi, Kanada je otvarala neke specifične programe koji su baš tražili ljude koji su se edukovali u Americi i imali su godinu dana radnog iskustva da emigriraju. Neki specijalan program je to bio. Kažem, program otvoren za mene. Ja sam preko tog programa imigrirala, jer baš je bilo ono sve bukvalno. Ja se sećam te 2008. znači kad je došlo tog nekog kolapsa u ekonomiji. Mnogo ljudi sa tim, ja sam bila na toj nekoj radnoj vizi koja se zove H1B viza i mnogo ljudi je sa tom vizom, znate, kad dobijete otkaz vi morate za 10 dana idete kući, mislim, nema tu, vi to samo radite. I onda je mnogo ljudi izgubilo poslovu u tom periodu i onda je Kanada to uočila i rekla, ajde sad ove što su već na toj vizi, znači to je radna snaga, oni su edukovani, imaju iskustvo rada u Americi, ajde vamo malo, i tako su nas dovukli. To je kad imaš ovaj da. Plan i program. A to kad se otvore neke tako, eto, stvari u životu, ne da. Znam. Otvori ili ne otvore, za dobro ili loše, ne znam, ali eto, tako. Pa sad spominješ i za sponzor, ja znam, prepoznaći svoji moji prijatelji koji su imali vrhunskog sponzora. Da. Znači, bolji sponzor od toga ne može i opet nisu dobili visu. Čak su, ja mislim, više puta aplicirali, odbili su ih, tako da veliki pozdrav za njih. Pa dobro, dešava se, znate, to je sad sve stvari sreće i koliko ste uspešni. Naravno, ja... Ali opet i pored toga što je ozbiljan sponzor stoji iza tebe, ne... Da, nije bilo dovoljno argumenata, verovatno nešto. Probaj sledeći put. Jeste, ima svega. Tako stvarno. Da, i sad ja isto hoću da apliciram za američku vizu, pa nisam siguran kojim putom. Pa polako da... samo da ispuniš sve uslove, mislim da će biti okej, okay. Samo kažem, nije, meni za Ameriku nekako uvek malo bilo teško nekako mi izgledalo, znate, u to vreme kad sam ja tamo bila, te neke rane 2000-te i šta ti ja znam i 90-te, uvek mi se činilo da samo ako se udate ili oženite možete dobijete papire, ali su svi oko mene se ženili i udavali, mislim, to je bilo klasično. A to je najlakši način. Najlakši način i drugi ljudi koji su dobijali su bili ljudi koji su radili za koleđe i univerzitete. Ja mislim da koleđe i univerziteti u Americi su malo privrženiji tim stvarima. Oni hoće da vam pomognu u suštini ako radite za koleđe ili univerzitet i dosta naših nekih ljudi koji su studirali, radili, su uspeli da dobiju te papire. I to je neko moje iskustvo sad, naravno. Zelena karta lutrija, to je druga priča. Ima i ta opcija. Da, ima i ta opcija. Pa evo, za sve koji hoće da se prijave, imaju do, ja mislim, 2. oktobra ove godine da se prijave za zelenu kartu. E, dobro si mi rekla da probam ja. To vidiš, probam. Pomoći ću ti. Imamo vremen. Zanimljiva stvar, Toronto Raptors sad imaju našeg čoveka gore. Jeste, da, eto, ja sam... Meni je drago da vidim da Kanada se malo više bavi košarkom sada. Ja sam da došla tu, pa sad kao svi se bave košarkom. Što zbog mene. Šalim se. Ali, da, evo i na ovom svetskom prvenstvu sad što su dobili treće mesto, to je stvarno divno. Mislim, Kanada se nikad nije upisivala u te neke, tako kažem, košarkaške, vode i sve to, ali sad drago mi da imamo eto našeg trenera za Raptorse i pomoćnog trenera i da, mislim da će biti interesantno. Tvoje mišljenje, koliko će zapravo toj našoj komuni XU da znači? Da im znači i da ih privuku na tribine? A ja mislim da hoće. Definitivno hoće, da. Da. Pa mora, mislim, logično. Samo pitanje je koliko će trener, koliko će njemu da prija, što će svi sada ga smaraju. Dođi na piće ovo, da ti svi hvala, hoće da se zbliže. Moje neko iskustvo da oni gledaju, sad ne znam na tom nivou trenerskom kako ide, ali gledaju koja je jača komuna u tom gradu, tako i da selektuju. Naravno, Darko ima i dobar CV, zna posao, nije to zbog komune koje se nalazi tamo. Da, ali mislim da i to je jedan veoma bitan faktor da tako selektuju igrače. Pa moguće, ali kad pričamo, mislim, da, naravno ima dosta naših u Torontu, ali po meni to ne može da se poredi sa onoliko koliko imamo, recimo, ljudi iz Južne Azije, znači iz Indije, iz Pakistana, iz Kine. Oni su ipak po meni većina u Torontu, što se tiče imigranata.
Dominantni, znači sljedeća, ovaj, sljedeće angažovanje neki Kinez ili Pakistanac. Neki Kinez, pa da, pa evo Yao Minga, on je, mislim da je bilo dosta ljudi u Houstonu koji su iz Azije, pa on njega su, što ti kažeš, da, tu on je igrao za Houston. To je period kad si ti radila. Kad sam ja radila, čak sam i bila u njegovom restoranu, osjećala sam se predivno zato što je sve tako visoko i... Gde je to? Nogice gde? Ono landaraju, ono kad sadnete za stočić. U Houstonu. E, nisam dobacio do znači, tamo. Mile, moramo te vodimo u Yao Ming restoran. Inače, ti morati da otvoriš svoj restoran ovdje. Yao Mile restoran i da sve bude onako visoko. Simpatičan predlog, ali nisam se razmišljao u tom smeru. Nova ideja. Nećemo hvalati na ideje, ali nećemo u taj smer. Da. To možda negdje preko da prodamo ovaj franšizu. Eto, prodamo im. Kako god tebi odgovaram. Vidi ovako. Imam tu rubrikicu kod mene povratak u detinjstvo. Dobro. Mi čujemo kako to izgledalo tvoje detinjstvo, gdje si ti odrasla i to sve što je išlo. Uf, na Miljakovcu. Miljakovac. Miljakovac jedan, da. Kako je bilo moje iskustvo? Pa da, rasla sam na Miljakovcu. Kao mala, ona sa 6-7 godina, jako sam volila da igram. Ja sam uvek džuskala, igrala. Tate mi je kuvar, to sam već spomenula. On je radio po tim restoranima. Ja sam se švrčkala po tim restoranima i džuskala, igrala. Uvijek, vidimo mala kako lepo igra. I onda to moja bakica primetila, moja baka je rekla, o, ajde da stavimo na folklor. I onda sam ja igrala folklor jako dugo, znači od te neke 6. do 10. godine sam malo džuskala u folkloru. A onda posle imala sam jednu jako dobru profesorku fizičkog, Olga Vićentijević. Išla sam u školu France Prešer na Miljakovcu i ona nas je baš naučila svakom sportu. Bila je fenomenalna. I samo se sećam da sam jedan dan šetala na gredi i da se tu pojavio neki trener iz Zvezde, Ćira, koji je atletičare vodio i da rekao, vidi ova mala ima duge noge na gredi, ajde dođi vamo da igraš, trčiš malo, da se baviš atletikom. I meni je bilo ono, šta je to atletika, ne znam ja šta ti pričaš. Ali on je mene ubedio nekako da ja dođem i da treniram atletiku u Zvezdi. Ja mislim da sam imala negdje 11-12 godina, otprilike tako nešto. A on je mene hteo da napravi, kako on kaže, preponašicu. Da, druge noge polakše. Da, druge noge mogu ja to lepo da preskačem bez problema i onda me trenirao na 400 metara, na 800 metara i šta ti ja znam. Međutim, u tom nekom periodu dešava se da moj otac dobije ponudu da ide da bude lični kuvar za Gaddafija i onda smo mi kao porodično otišli u Libiju. Wow. Da moj tata kuva za Gaddafija, jel te? I to je bilo normalno i mislim u to vreme, koje je to 89. 90. 91. tako nešto, onda smo otišli svi u Libiju, jel te? Da tamo živimo i radimo. Ja tamo nisam mogla da se bavim sportom, nije bilo nekih mogućnosti. Pogotovo jedino što sam igrala je stoni tenis. Tamo je bio neki stoj i mi smo svi igrali stoni tenis tamo. Eto, to mi je bilo zabava. I plivala sam, pošto smo živjeli baš na Sredozemnom moru. Da, i onda je bilo interesantno. Ja sam to provala godinu dana, ali uopšte nisam rasla. Ja sam bila visoka, ali nikad nisam bila nešto preterano visoka. I kad sam se vratila to leto u Srbiji, znači ona drugarica iz odelenja Mrvica, znači koja je uvijek bila ono najniža, ja sam bila njene visine i ono ko šta mi se desilo, svi su me prešišali, ali to nije dugo trajalo. Ja snima tog leta, znaš, Mile, možda i sam, ja ne znam, svim visokima kojima pričam, to je bilo jedno leto gde smo svi šigljali ono po 14 cm, a ne znam koliko ono, ja sam znači sa, ne znam, 170 skočila na 185 ili tako reku visinu ludu, tako da. I onda kad sam se vratila kod Ćire, Ćire rekao, wow, sine, pa šta ću sad sa tobom da radim? Kako si porasla, kako će mi trebati da ojačam te prepone i te ruke i sve to. Ja. I onda sam ja i dalje nastavila da se bavim atletikom kod njega. Međutim, tu me je onda primetio jedan drugi trener, Mile Vasiljević, Robija, jedan trener koji je onako starog kova, da tako kažem, ali je bio stvarno fenomenalan trener. I on je mene pitao, hoćeš li se baviš skokom u vis? Skokom u vis? Pošto si visoka, wow. Što ne bi malo skakala u vis? Pa dobro, ajde. Ja sam to prihvatila. I taj Mila je stvarno za mene bio fenomenalan u tem periodu. Ja sam naglo izrasla i znate, kod deca i kod svih nas koji naglo izrastemo, odmah krenu ono malo kifoza, malo skolioza, malo, znate, ono, mišići su malo slabiji. I to je bila jedna Miletova terapija od nekih 5 godina da sam ja radila teretanu, jako mnogo. 150 kila, polučučanj, bez problema. I tako, on je baš nas onako, da tako kažem, ojačao me.
I skakala sam visi. To je bilo u Čukaričku. On je tada trenirao Čukarički i ja sam jedno par godina kod njega skakala visi. Da. Wow. I svaki dan, da, trenirala. E, onda... Znači, od folklor, atletika, prepone do skoka u vis. Do skoka u vis, da. E, sad vidiš, u tom periodu kad sam, kad sam krenula taj skok u vis da radim, ja sam već počela malo i da se formiram, to je bilo ono 14-15 godina, ojačala sam, bila sam skočna. E, onda su počeli i drugi treneri da me primećuju, pa kao odbojkaški treneri, pa kao košarkaški treneri, su u celoj toj priči. Mene su neki košarkaški treneri kontaktirali i kao, pa šta radiš u atletici, šta će ti, to je, dođi, igraj košarku. I ja sam u tom periodu probala da igram košarku, u stvari sa nekih 14-15 godina, ono ko pokupili me su ulice ko Denis Rodman, ako ajde dođi vam ovo na košarku. I onda sam išla sam prvo kod nekog ćira u Zvezdi, ja mislim da sam probala da igram sa mojom generacijom, međutim, pošto nisam imala neko iskustvo, oni su me stavili sa mlađom generacijom kod tira. Jer je bio fenomenalan trener, on je baš lepo radio sa mnom, bio je strpljiv. Međutim, ceo taj tim gde sam ja igrala, to je bilo jedno tako neprijatno iskustvo. ne znam, ali devojke su bile jako nekako, ajde da tako kažem, neprijatne prema meni. Znači, to bi bilo neko zajebavanje, podjebavanje, ismejavanje. Jednostavno se nisam uklopila u tu ekipu. Bila je jedna devojka ili dve koje su mi bile stvarno i ostale posle drugarice, ali većina njih je bila jako onako negativna. Jesam ja bila tu neko ko, jeste, bila sam visoka, ali nisam imala neki skill i onda, ja ne znam, tako, taj bullying klasičan, jel te? Tako da sam ja posle godinu dana treniranja kod tira rekla, u Zvezdi rekla sam, neka hvala. Košarka nije za mene, ne zanima me. Tako da je ta košarka otprilike završila se tu priča moja neka s košarkom, makar meni u glavi. I onda sam se vratila opet da skačem u vis. I onda sam otišla kod Kampija u Partizan. Onda sam u Partizanu skakala vis nekih... pa dobro, koliko 2-3 godine, ne znam, ne mogu se sad tačno setim. I tu sam u stvari najviše skočila koliko sam skakala tada. On je zaista jedan divan trener i stvarno mi je bilo ono zadovoljstvo raditi s njim i bio onako opušten i jako pozitivan čovek, ono, kao i trener. I tako da sam ja tu nekako nastavila da se bavim tom atletikom. Međutim, šta se dešava? Eto ti život sada. Odlazim kod drugarice na rođendan posle jednog treninga. I samo što sam završila trening i vraćam se, znači spuštam se s Partizanovog stadiona i neki dečko mi prilazi i kaže, što si visoka, treba da igraš košarku. Ja rekao, zaboravim, ne zanima me košarka. Probala sam. Probala sam, ulazim u tramvaj, a tamo me susreće neki drugi lik. Kaže, ja sam pomoćni trener Zvezde, jao, koliko si visoka, dobro si građana, ajde, molim te, zovi me da igraš košarku. Ako ljudi puste me na miru, neću da igram košaru, ne zanima me. Izlazim iz tramvaja, inači ispred zgrade te moje drugarice, juri za mnom neki treći lik i viče mi ono sa poljane neki kao, devojko, stani. Šta ono, prilazim i kaže, ti si visoka, treba da igraš košarku. Meni je već ono preko glave njih troje za jedan dan, ono, dosta više, ono kao otprilike. Ali taj treći lik mi je rekao kao da je on zainteresovan, da on igra košarku, da on igra fudbal u Americi i da postoji šansa da on zna da tamo njegovi treneri traže visoke devojke i da bi bilo, bi mogu da me poveže da igram košarku u Americi. Ja sam njemu rekla, ne zanima me košarku u Americi, ali znam jednu devojku, pošto stvarno kad sam igrala u Zvezdi, ja se sećam koliko su se neki od tih devojaka spremale za Ameriku, one su baš učile engleski i pripremale se da idu na koleđ. I ja sam rekla, znam devojke koje su zainteresovane, pošto ja tebe da bi povezala s tim devojkama. Međutim, u celoj toj priči na kraju ispalo da sam i ja nekako završila u Americi. Bez, da igram košarku. Znači, bukvalno da. Bez ikakve ovde... Bez da ikakvog pretaranog iskustva u košarci. Tako je, da. Wow. Evo me zanima, niste da te prekine malo pre... To što si ti rekla na zajebavanje, podjebavanje tih drugarica u tome, to se ovde danas podvodi kao vršnjačko nasilje. Mislim, danas je to sve ovde nekako drugačije nego iz tog perioda kad smo mi odrastali. To je prebilo normalno, okej, nije, da. Neprijatno je, na primjer, tebi da. Nije bilo prijatno, oni nisu imali obzira za to. Sad me zanima,
kako je ovaj, kako si ti reagovala na, na to sve? Pa znate kako, i uvek kažem, mene uvek košarka nekako i taj sport spasi u neku ruku, jer kao devojka koja je rasla 90-ih sa svojih, ja sam 197 visoka, sa svojih 190, ja sam bila podložena raznim provokacijama, znači vidi kolika si, čaplja roda, ovo, ono, znate, to je ono klasika u Srbiji, mislim tada bila. Tako da meni je to sve bilo nekako ok, normalno, mislim. Ali nije bilo, nije prijatno, naravno, ali znate, tako da meni sport me nekako vadio, ja sam se bavila sportom, ja sam se bavila muzikom, ja sam muzičku školu, ja sam pevala u horu, ja sam imala neke obaveze, ja sam non-stop pokušavala tim nekim svojim obavezama da krenem misli s tih gluposti, jer mi to stvarno nije bilo prijatno. Tako da, međutim, kad sam došla u Ameriku, to je bilo interesantno, jer kad sam došla u Ameriku, onda ove crnkinje izvega ti priđu, kaže, wow, you're so tall, go girl, yeah, that's great, znaš, ono, nekako mi ono, wow, znači, totalno drugi mentalitet, ono, ljudi, znači, što ovdje se tiče ovih, toga. Ovdje od ovih, gde su podjebali, zajebali, tamo do maksimalne podrške i razumevanja. Do maksimalne podrške, ah, you're a model, you look great, la, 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 znači, to su neke stvari koje, ono, baš vam, ono, kao, vidi, stvarno. Vi nisam joj toliko loša. Nije sve tako loše, nije sve tako crno, znate, tako da, ne znam, uvek kažem da se nisam bavila tim sportom i da sam imala previše vremena da razmišljam o tim stvarima, verovatno bi bilo u nekoj depresiji, ali znate, uvek morate imati neki cilj u životu i da radite neke stvari, da radite, radite, da ne obraćate pažnju, da kako se ja danas osjećam, šta mi je ovo, nego jednostavno cilj i pićete prema tom cilju i nema, ne može ništa da vidi, ozbiljno dobar model i savjet si sad ovaj dala ovdje, kogod bude gledao kući koji ima žensku decu. Ovdje sad stvarno kod nas, to je vršnjačko nasilje, maltretiranje, to se sad, ovaj, kako to već oni ovaj, ovdje kategorišu, ali to je takav je trend trenutno. Zato me zanima kako je, mislim, ti si u tim godinama mlada, nisi psihički nešto baš mnogo prejaka da bi ti to kao tek tako, ovaj, ipak verovatno je ostavilo neke posljedice na, na tebe taj, taj period. Pa iskreno, ne znam, jasni nije. Ja, ja kažem, mene je spasilo to što sam uvek svoju energiju usmeravala na neke korisne stvari. Znači, ili je to bila muzička škola, ili je to, ja sam svirala u Krsmancu, na primjer, godinu dana flautu, pa sam putovala po Srbiji, uves svirala. Znači, meni je to bilo interesantno. A ta, ja sam nosto bila zauzeta. Ja ustanem ujutru, krene škola, znači ide se u školu, onda se ide na trening, onda se uveč ide na probe i onda dođem kući ono, u 12 ujutru, to se znala, u 12 noću i kao otvoram frižider, kilo hleba pojedem i naučim nešto i opet spavanje, mislim. To je. Čekaj, čale, kuvar da smo spali na, na sve, kilo hleba. I ma šta god. A mi smo se zezali zali svi u to vreme da kad se vratimo s treninga svi pojedemo po kilo hleba uveče zato što, dobro, to je neka bila interna forma. Ovo sad, molim te, sa, kad si spomenula opet Čale Kur, Čale Kur za Gaddafija, Gaddafija, da, tamo za Gaddafija. Živite. Tamo smo živjeli godinu dana. Kakav je bio taj period, to, taj tvoj susret sa, sa tim arapskim svetom? Ako se sećaš, uopšte bilo je to. Sećam se, imala sam koliko 13-14 godina. Sećam se da smo izlazili na te njihove markete da kupujemo neke stvari, da razgledamo i da su me svi štipali. Eto, toga se sećam. To, to je arapski svet. To je to. Da, mislim, to je bilo štip, štip tamo, mamo, mislim, ja kažem, mama, pokri me s nečim. Eto, ono, ne, mislim, da, toga da, se sećam. Da, ako nisi pokrivena. Sećam se da me zaprosio od Gaddafijevog brata, det, sin, valid. Tako da je stao mali, na kolena već i rekao mi je, da, on je imao, ne znam, 17 godina tada i ambicije kao, ja, molim te kao, Habibi, ono, ti ćeš da mi budeš, ne znam, druga žena. Rekao, šta? Kako druga žena? Pa to je, kao, i da, hoćeš da se udaš za mene, hoćeš mi biti druga žena. Ne, a zašto ne prva? Pa znaš, prva je kao arranged marriage, ono imaju kao, to da, se kao da, odredi po, dogovorio. Da, dogovoreno, a druga je žena iz ljubavi. I ti ćeš imati čast da budeš druga žena. Privilegovana si bila. Vrlo privilegovana, da. Ko zna šta bi se desilo da sam sudala i ostalo Lidi. Ne bi me bilo možda danas, da, ne da, znam. Da, kako su završili. E, si imala priliku Gaddafija? Nisam nikad imala priliku da upoznam Gaddafija. Najviše sam se družila sa šoferima našim, pošto su nas vozili od škole do škole. Tamo je postala naša ove škole za našu decu. Je dosta naših radilo u Libiji tada. Kako se ja sećam, Lazar Savatić i tu su bila uglavnom deca s naših područja. Nastava je bila na srpskom, jedino što sam morala arapski da učim neko vreme.
to mi onako išlo nekako, ne znam, nija, ali dobro. Ali nije toliko loše, da, kad malo osim. Nije, mi smo živjeli u nekoj rezidenciji, to je bilo puno kućica, ja sam stalno bila na plaži, onda dođete škola, legnete na plažu, čitate knjige, lovite ribice, ono, mislim, meni bilo lepo. U tim godinama najbolje, pa da, najbolje moguće pa za te godine život. Pa šta, to je ono. Ali dobro, nije dugo trajalo, tata je nažalost igrao fudbal, pa se nešto povredio, pa smo morali da se vratimo kući, pošto mama je uvek varovala našim doktorima više nego tamo i onda smo se vratili posle godinu dana. Ha, dobro. Ali opet, svakako lepo iskustvo. Super, da. Skok, rekord. Koji ti je bio rekord? Pa ne znam se sad više. Ja sam skakala preko 180. Znam sam da li 185, tako nešto sam najviše skočila, koliko se ja sećam. Nisam nikad bila nešto kao preterano. Ja se sjećam i tih takmičenja starim Jugoslavima. Sam nešto bila druga. Bila jedna Marijana koja je skakala uvek mnogo više od mene, mislim, skakala. Ona je bila niža od mene, ali je bila jako dobra skakačica. Ona je uvek skakala uvek. Ja ne znam sad koji su rekordi za devojke. Ne znam, nisam bila Stefka Konstadinova, nisam bila Dragutin Topić, definitivno nisam, ali sam u to vreme, dok sam trenirala kod Kampija, sam trenirala da idem, pokušavali smo stvari da možda eventualno se kvalifikujem za olimpijadu u Grčkoj 2000-te. I onda smo radili možda na tome da, eto, kao taj neki rekord oborim, da bi mogla da idem na tu olimpijadu i to je bio moj cilj. Dok taj dačko nije mahao sa poljanice, hej, hoćeš da igraš košarku u Americi. Čekaj, od predloga da ti pošalješ ove drugarice svoje, ti se završila tamo. Pa manje, da. Da. Moja ideja je bila da ja njega povežem sa tom mojom prijateljicom, u stvari posle se ispostavilo da sam ja otišla tamo, da. Jer kroz celu tu neku priču dok smo razgovarali i pričali, on je uspeo da ubedi, da kaže da to nije loša priča za mene i da ja mogu da probam. I onda je krenulo sve, pa kako, šta ja da pošaljem ti trenerima? Kako oni mene da vide da ja igram? Pa ja ne igram košarku. I onda kao ajde da napravim kasetu. I šta sam trebala da stavim na toj kaseti? Nemam utakmice, nemam ništa. Sve što sam uradila, uzela sam jednu odbojkašku loptu i zakucala, eto. I to je bilo dovoljno. Da. Pošto ja sa košarkaškom loptom nisam mogla, mislim, meni ruke, meni prsti nisu mnogo dugački, ja nisam mogla preterano, ja nisam mogla da je držim u stvari i to mi uvijek bio problem sa košarkaškom loptom. Ne mogu da je držim i onda ne mogu da kucam. A od bojkašku bez problema to. Kucala sam sa od bojkaškom loptom sa teniske, jabuke, ono šta god, dohvatiš u ruku, mogla sam da kucam. Kakav carski ovaj... Da. Kako se to zove? CV? Da, CV, vrate. Zakucavanje sa odbojkaškom loptom. I to mi nije bio problem, stvarno. I čekaj, prošlo, samo na to si dobila stipendiju. Pa dobro, pa to je bila jedna od stvari koja mislim da je njih onako očarala, kao vidio ova kuca sa odbojkaškom loptom. Ima potencijal. To je, nažalost, kako bih voljela da sam mogla da kucam s tom košarkaškom loptom. To mi je jedino krivo, ali dobro. Jel, ima sad je negdje, video sam da se povela tema oko toga zašto WNBA nije privlačen toliko publice i zašto je malo love tamo kod njih, pa je onda bar Shaquille O'Neal je pričao da bi bilo okej da spuste koš niže, da bi bilo atraktivnije. Da. Tako da, nije loše. Ništa se ne menja, mislim, samo malo prilagodiš visinu koša. Da to bi bilo fenomenalno, onda bi se to više bi devojaka kucalo, na primjer, i to bi bilo interesantnije gledati. Pa, upravo zbog toga, da. Ja mislim da, da. Zanimljiv primjer, ne znam, zanimljiv predlog, ne znam da li će usvojiti, ali svakako... Daj Bož. Ako rade na popularizaciji... Daj, evo ja ću probati da idem da kucam. To, da se vrati. Iako sad ne mogu da skočim. Možda čak i sa košarkaškom loptom. Možda čak i sa košarkaškom loptom, da, sa dve ruke. Znaš što me zanima sad? Ti odlaziš, prihvataju te tamo na koleč. Kako je to izgledalo iz tvojeg ugla, s obzirom da napuštaš svoju zemlju, roditelje, odlaziš u nepoznato... Pa i to je bilo jedno prilagođavanje. I zapravo, koji koleđ bi u pitanju? Ja sam igrala u Franklin Pierce University, to je u New Hampshire-u, to je divizija 2. Igrali smo za Northeast 10, to je druga divizija.
Mislim, nisam mogla ni da sanjam, ono, prva divizija, nisam ja ipak kao što rekao, ja nemam košarkaški rezime. Za prvu diviziju, verovatno, je bila potrebna košarkaška lopta. Da, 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 ovaj, ali, pa ne znam, interesantno je bilo to što trenerima se valjda svidalo što sam, što znam, ono, znam, razumela sam ja košarku, mogla sam ja da igram košarku, oni su videli da sam ja jako visoka, oni su videli da ja mogu da sam skočna, da sam brza. I to se vada njima svidelo. Ja kad sam došla tamo, oni su mi samo rekli. Ja sam ih pitala što ste vi mene ovde doveli kad ja ono, nisam baš u košarci ceo svoj život. Oni su mi rekli you cannot teach height. Ne možeš da treniraš visinu. Njima to treba. I ja sam stvarno zaista bila u celoj toj ligi, ja mislim, i najvišlja devojka. Možda je bilo par njih koji su bile tu negde, možda moje visine oko 190, 192, 3, ali ja sam bila ipak tamo najvišlja. I onda to u početku mi je bilo jako zanimljivo, jer ja trenizi pripreme, ja brža od point guarda, ono, ostavim point guarda. Ali dobro, pazi, i to je sad opet isto zanimljivo, da. Znači ti si krenula s atletikom. Pa da. Što ti dale posle jest, u jest. U mnogo nekoj mi to značilo, zaista. Ja sam bila najbrža u timu, što se brzine tiče, a isto sam dosta iskakala, tako da banana tamo vamo, ovo ono, neka uhvaćena loptica. To je bilo dovoljno za početak. Ali trebalo mi jedno godinu, dve da se razvijem. Ja sam tek treće godine počela onako malo više da se pokazujem, da dajem poene i šta ti ja znam, ono, to je treće, četvrte. To su mi bile najbolje godine, mislim, od tih četiri godine koje sam igrala. Zanima me dolazak tvoj tamo. To je, sad, si bila na koleđu ili smeštaj kako je bilo to organizacije? Ja sam imala smeštaj na koleđu, znači sve je bilo obezbeđeno, stipendija i smeštaj na koleđu i hrana na koleđu, znači sve. Stipendija full, tako? Puna, da, sportska stipendija. Sačekao su mi moj trener i pomoćni trener i ja sam sletala u Boston, Logan aerodrom, i oni su došli da me pokupe i ja se samo sećam, znate, sad ja sam negde na prilike 40 minuta od Bostona, New Hampshire je šuma. Nema tamo mnogo šta. I oni su mene zadavili u neka kola i kao idemo mi kao na college sada. I voze me, bože, gledam onu šumu, rekao, ovi će mene sad, ono, wrong turn, znaš, ovo će me negde seku. Ko zna gde me vode, ono, mislim, malo se uplažilo, ne znam, ono, dva nepoznata čoveka, vode me kao na neki college, ali vozimo se kroz šumu sat vremena, ne znam, ne ide. Šta je to sve prolazilo kroz glavu? Svašta nešto. Ali onda kad sam videla, naravno, taj, ovaj, sad je to univerzitet i sve to, onda mi je bilo lakše. Rekla sam, dobre, sigli smo. Mnogi su je žalili i dan danas se žale na to privikavanje, ritam, obaveza, rano ustajanje, trenizi, škola. Meni nije bio problem privikavanje vezano za te radne obaveze, zato što ja kažem, ja sam uvijek bila super aktivna u Srbiji, svašta sam nešto radila. Čak što više, meni se ritam i smanjio tamo kad sam otišla, jer ja sam ovde na sve strane bila. Nije to bilo problem. Ja mislim da je problem više bio, znate, vi dođete kao stranac, sad treba da se uklopite u tu kulturu, devojke koje igraju košarku sa mnom, one već imaju neke svoje fore i fazone, pa onda ako vi još ne pričate dobro engleski, onda se ne uklapate toliko sa njima. Njima je bilo vrlo interesantno da ja njih naučim da one psuju, da pričaju neke tako reči, da kad dođe utakmica da mogu da opsuju, ne znam, ono, sudiju ili nekog, i onda smo se tako pozdravljale, ono, na naš, aj sad da ne psujem. Imale smo neke interesantne tako detalje, a njime je bilo vrlo interesantno da oni mene napiju tamo, onaj Freshman Association, zato što vi kad dođe tamo ta prva godina, svi koji smo freshmeni, koji smo prva godina, oni moramo da se razvolimo od alkohola. Ja nikad nisam bila nešto zagrizala za taj alkohol, nikad nisam pretarano ni pila, mislim, jer to je kod njih, ono, sa 21 godinom, to kod ovom se Bog spusti na zemlji, sad možete da popijete. Da, da, da. Ono, kod nas sa 21 idu na lečenje. Pa bukva. Na odvikavanje. Pa jeste, pa mene tata sa 6 godina slao da mu kupim rakiju u prodavnici, mislim. Sam i sad kao ja sad, znaš, nije mi to, i probala sam i kad sam bila mala i nije mi to uopšte nešto bilo onako fascinantno, ali to je njima fascinantno, na tom koleđu se pilo samo tako. Da, oni jedva čekaju, da. Da, ali to su neke stvari koje sad morate kao da se prilagodite, pa da li to da uradite da bi mogli da se kao, da budete kao oni ili da ne uradite, ili da, mislim, znaš, sad jeste malo onako challenge da se priviknete svim tim njihovim stvarima. Moraš da izbalansiraš. Svim tim stvarima, onda
Bilo je naravno i ljubomore, zato što neke devojke su tu bile na nekoj kao polustipendiji, ne punoj stipendiji, pa onda uvek kao, kako se osjećaš da imaš punu stipendiju, mislim. Odlično. Da. Ne znam kako je, ali ja odlično. Da. Ali bila sam malo, eto, da kažem te, prve godine i usamljena zbog celog tog nekog, eto, kao prilagođavanja. Ali nešto, ne znam. Ne znam kako sam uspela da to sve, ono, prevaziđu. Čekaj, engleski jezik. Nisam dobro pričala engleski. Meni je engleski uvijek bio loš. Mislim, ja u srednjoj školi ovdje profesorka ova jedna... Nikako Draganić ne može imati dvojku, trojku, ne, ne, ne. Uvijek mi je davala neke dvojke. Mislim, pazi, ja sam bila ovdje u 12. Beogradskoj gimnaziji. To su profesori starog kova bili neki koji su nas baš driblali. Ja se sećam u odelenju, ono, ko dobije trojku, taj je car. Znači, to su bili kontrolni zadaci iz engleskog gdje svi dobimo 1, 1 na 2, 2 na 1, 2 minus, mislim, neke ocene, Bože me sačuvaj. Ja sam uvijek bila nešto dvojka iz tog engleskog. Tako da ja kad sam otišla tamo, meni to... Bilo kao, wow, pa ja ne znam baš engleska, sam ga brzo savladala. Ali imala sam dva Bensonova rečnika velika koje sam koristila stalno da pišem sastave i tako to. Pošto sam prvi čas došla tamo, kompjuter stoji, ono, computer science čas. Ja gledam sad, pazite, 90-ih, ja kad sam rasla u Srbiji, imali smo mi informatiku, imali smo onaj kao, nije bilo miša, nego nešto smo kucali tamo. Ja nemam kući kompjuter tada u to vreme, nisam ja imala, moja porodica nije imala to. I ja dođem tamo, ja ne znam da uključim kompjuter. I sad jedan dečko sedi pored mene i ja kao, izvini, kako se pali kompjuter? Ono, zajebavaš mi kao daj. Ali ne zajebam se, ozbiljno te pitam. Ne, ozbiljno te pitam, ono, kao, znaš. I onda je bilo i to, ono, naučiš pa kao kucaš, pa kako kucaš, pa da li možda kucaš. Pa onda dođe profesor iz engleskog pa ti kaže, za sljedeći čas, 5 strana, 12 PT fonta, onaj kao New York Times, otkucati jedan rad, kao vaše iskustvo, ne znam, dati temu. Ja samo za glavu, 5 strana, čovječ. Ma kak je ono 12 font veličina? Ja ga stavim 35. Samo da ga razvučem da bude 5 strana. Jer ne znam. I to je bio stvarno najteži deo, ja mislim, te prve godine. Engleski. I pisati sastave na engleskom kad znate par reči samo ono da kažete i slušanje tih predavanja i tako dalje i tako dalje. Wow. Da. To je... traumatično. Mm-hmm. Yes. Velika trauma. Pazi, ja gledam po sebi, smutiš tamo engleski ništa, i to misliš ko bačen sa Marsa, ono, ne znaš ni gde si, ni šta si, ni kako treba. Yes. Pitao mi, ja sam čekao onaj social security number, ono, čekao sam ga 3 mjeseca, nikada bez njega ne možeš ništa da uradiš. Da, znači, da. Bukvalno ne možeš da odeš u prodavnicu da kupiš bilo šta bez tog čuda. Yes. Znači, to je za mene tako bilo ono neprijatno iskustvo. Traume ostavilo na meni. Dva nešto mjeseca sam proveo u hotelu. Wow. Nemaš nigde, nemaš pravo na kola, nemaš... Pa da, pa da. Dok se pa to da. Ne reši i onda tamo... Da. I onda, ajde, okej, okay, bilo je ovamo uređeno, dobra organizacija, dođete, odvezute, ali nećete vozi niko u market, nećete vozi niko da prošetaš šta god treba, da. Što misliš da treba, da. Nego ono... Sad ono, dolaziš ti tamo, okej, okay, kapiram da je drugačije, možda za nijansu i lakše, tvoja generacija, svi su tu oko tebe istih godina, pa se lakše ne mogu samo te zamisliti kako je tebi bilo da se snađeš, da im objasniš šta hoćeš. Ja, muke moje. Niko ne zna muke moje, znaš kako. Pa ali znaš te najgore, ne znaš ti čak ni neke reči, ono pa pobrkaš, pa ne znaš kako se ovo kaže, ono kaže, ja se sećam moj drug jedan, oprostit će mi, što ću da kažem sad, ali ovi što je studirao sa mnom, on je otišao u taj kao kancelariju da traži isto tako neki papir i on je umjesto piece of shit tražio piece of shit. I ona ga je pogledala i rekla šta ti treba. Jesi siguran? Ali to su neki mali detalji, to je, mislim, mi smo imali internet. Ono, fore što se tiče tih sličnih reči na engleskom, da, koje da, stvarno... Da. Ja sam imao to iskustvo. Da. To su, joj, doći će i oni katad na raport sa španskim. Opa, dobro. Da, to tek mogu da zamislim. Da, to je to baš onako, ispalo je veselo. Ali dobro, bilo je... Pričat ćeš mi o tome, kad se završi emisiju. Da, nije za ove. Da. Za širu publiku. Za širu publiku, tako je. Ti budeš proglašena za najboljeg centra, ali tako, te vaše konferencije? Nisam bila najbolji centar, ali sam bila najvišlja, eto.
Proglašena za najvišu. Najviše, šalim da. Se. Manita bolno kao. Ne, sam razumeo da si bila najbolja u te neke sezone. Nisam. Tamo. To je bila divizija 2. Mi smo igrali North East End. Mi smo ulazili čak 2 puta, ja mislim, na NCAA ta takmičenja za diviziju 2. To je bilo dosta dobro za našu školu. Ali nije. Uvijek su postali neki drugi univerziteti koji su imali jako dobre igračice i to. Meni je bilo u stvari, ja sam kao atletičarka prilično onako i mršavija i meni je uvijek bilo teško nekako da se ja lakcam sa crnkinjama. Eto, znaš, Mile, verovatno. Sa crnkinjama se nisam nikad laktao, ali sa crncima, da. Sa crncima, mislim, znaš, oni malo igraju i to ono kao prljavu igru, da tako kažem, pa ti stanu na nogu, stanu ti, pa te gurnu, pa ti naš tu koleno lupe. Njima je smetalo što ja kad branim loptu, kad dignem, znači, moj lakat, to njima dođu, ono, kao negde da im je glava i onda su uvek nalazile neke načine da me, da se odbrane, jel, od mojih laktova. I onda je tu bilo dosta, ono, gurke i... Da, treba biti malo drusniji u košarci, ja mislim, ono, pa, što se tiče fizičke građe u neku ruku. Definitivno. Spust. Treba znati i udariti laktu. Treba znati i udariti laktu. Zapravo, da, treba se znati zaštititi laktu. Zaštititi, tako, bravo, da. Tako je. To da je se to. Pravilno izrazim. To da. Je to. Kad znaš sam sebe da štitiš, šta nećemo je ovaj. Nećemo da se udaramo. Tako je, da. Najbolje kad se samo štitiš. Ovako, ovo me isto zanima. Na koleđu si, bila si ovde, išla si ovde u srednju školu, odlaziš tamo. Gde je lakše učiti? Ovde ili tamo? Pošto je tamo, ako sam ja dobro upućen, dobiješ pitanja i odgovor i ti samo treba da zaokružiš tačan, je li tako? Pa, dobro, do nekle. Pa, ja sam, mislim, spomenula da su meni straumirali u 12. Beogradskoj gimnaziji svi ti profesori koji sam imala tamo, jer to je bilo svaki predmet. Je bio najbitniji predmet na svetu i ja se sećam, ja ti kažem, to je bilo, to moralo da se uči, ono, nije to bilo... A bilo je opširno. Pa bilo je mnogo opširno i, znate, ono, vi ono, izlasi na tablu, pa vas izvede, pa odgovarate, pa i pismeni, i kontrolni, i usmeni, i svašta nešto, ono, i to uopšte nije bilo naivno. Pogotovo kad se bavite sportom, pa je energija ide na druge strane i onda ne stignete ni da učite. A znate da će da pita, pa ono bude, baka mi bolesna, ne mogu danas odgovoriti. uvijek smo nalazili neke ono izgovore zašto ne možemo da odgovaramo. Ali u suštini to je bilo mnogo, mnogo teže nego u Americi. A meni je u Americi samo bio problem engleski, znači da ja razumem šta u stvari ja treba tu da odgovorim. To mi je bio problem, ali ovako zadaci kao zadaci, ja mislim da sam to vrlo lako savlađivala. Pošto ja sam tamo studirala grafički dizajn. A to je nešto što ja volim. Ja nikad u životu nisam mogla da upišem grafički dizajn u Beogradu, 90-ih. Jer to se znalo. Škola za grafičke dizajnere, morate da imate vezu ili da budete neki ono genije, što se toga tiče. I znam da su nešto primali, neki jako mali broj ljudi, 10-15 ljudi. Meni su moji roditelji rekli, zaboravi se ne ti na to. Ne može to. To je skupa igračka, nećemo tamo. To je skupa igračka, ne možeš ti to. Ja, mi znamo da ti to voliš da studiraš, ali to neće moći. I onda sam, sam upisala na učiteljski. Da, godinu dan. Da budem učiteljica. Wow. Da objašnjam vam deci zašto avion ne može da leti unazad. Čoveč, od folklora, atletike, skoka, svašta nešto, košarke. Svašta nešto, svašta. Kakav bogat život. Uf, zanimljiv, pa ne znam, zvarno. Jesi razmišljala ti o profi karijeri? O profi karijeri? Da. Pa jeste, ja kad sam završila koleđ, onda sam kao, opet to nisu neke, ne znam kakve ponude, ali sam dobila ponudu da igram, ne znam, bila je neka u Danskoj, bilo nešto u Belgiji. I onda sam razmišljala, Bože, da li imala sam neke ponude, rekao da li da idem tamo da igram ili da ostanem i da studiram dalje u Americi. I uvijek mi je bilo ono u glavi, šta ako se povredim? Ako se povredim, gotovo, karijera se završava, da li ću nastaviti, neću. I onda sam zbog toga odlučila da se ne posvetim profi karijeri. WNBA, naravno, to je bilo daleko iznad mene. Jako sam voljela, naravno, WNBA i Rebeku Lobo i Lisu Leslie i sve te igračice, ali to nisam videla, nisam mogla tu to, makar ja mislim. Posle sam se ja dotakla i družila s njima i sve to, ali to, na drugom nivou, ne na nivou igranja košarke, da.
Kako ti završavaš koleđ i odlučuješ se za posao, tako? Ja sam završila koleđ i ja sam u stvari posle toga kao htela nešto, ajde da studiram dalje. Pa je bila priča da se vraćam za Beograd. Međutim, tad je bilo bombardovanje prokleto Beograda. To je bilo jako teško. Zato što vi kad živite tamo, vidite kako vam gori grad, ono kao, wow. Nije uopšte bilo meni prijatno. Ne znate kako su vam roditelji, ne znate što se dešava. Bio onaj neki ICQ chat, ne sećam se, ono gde smo se svi kačili, kao nešto pričali. Serbian Cafe, da, tad je bio popularan. Ne, baš je bilo onako jedan težak period. Međutim, svi ti ljudi, Amerikanci koji su bili sa mnom na koleđu, uključujući predsednika tog koleđa i svih tih ljudi, oni su tako bili prijatni. Oni su mi bukvalno prilazili i govorili, izvini što vas bombardujemo. Izvini, žao nam je da vidimo šta se dešava u tvojoj zemlji. Opet kažem, politika je jedna stvar, ljudi su druga stvar. To po meni uvijek nekako povlačim crtu tu. Da, to je uvijek. Jer ja nemam loš iskustvo sa Amerikancima tamo, čak što više svi su mi pomagali. Imala sam jednu ženu koja je stvarno i dan danas se čujem s njom, ja je zovem moja američka mama, koja me je ono, vodila gde god treba, pomagala mi. Ne mogu da grešim dušu, stvarno mislim. Što se ljudi tiče mog iskustva, totalno druga priča. Znači, politika i ljudi, da, te različite stvari. U svakoj zemlji politika je ovo. Pa jest. Da, pa tako jest, ja zna da. Da, ali oni su, pazite, oni su nam, ja sam studirala tamo sa još dva dečka iz Srbije, Zvonko i Vlada, i oni su mi bili ortaci najbolji tamo. Nas troje smo bili, tri musketira. I poslije došao jedan Darko isto što je trenirao tenis. Ali mi smo se svi nekako tu družili. Baš taj period kad je bilo to bombardovanje Beograda, nisu nama dozvolili da mi budemo tu, da ostanemo tu, da ne moramo ništa ni da plaćemo, da sve su nam obezbedili, da se prosto ne vraćamo u zemlju gde ono, se bacaju bombe i tako dalje. Mislim, baš mislim, ono, veliki ceo predsednik, to koleđa nas je zvao kod njega kući i izvinjavao nam se ono, za sve to i... Imali smo čak i neke minute ćutanja za vreme časova. Sećam se da je bio jedan minut ćutanja za sve koji su pali kao u Srbiji, Kosovu i tako neke stvari koje ono... Lep gest. Pa trudili su se, ja mislim, koliko toliko da budu ono ljudi, što se kaže. Da. Svakim čast. Makar na mom koleđu sad, ne znam da je. Da, zavisno. I to što kažeš, opet, zavisno je i ko je ovaj... Kakav je čovjek koji vodi koleđ, to je sve od kvaliteta ljudi, tako da. Da. Nažalost, desilo se, bili smo svedoci toga, ne ponovilo se. Ali mene je to, na primjer, to iskustvo sve to sad natrlo u neku ruku da ja idem da radim magistraturu. Bilo je ono šta ću od muke, ajde upišem magistraturu. Pa sam upisala, dobila sam to se zove kao graduate assistantship, da radite za neki koleđ, a da mi mama plaćaju školarinu. Pošto sam ja tražila posla u grafičkom dizajnu, ali to nešto teško išlo, nisam ni mogla nešto pretrano tražim, jer opet New Hampshire, tamo šuma, kao što rekao. Ne može ništa ni da se nađe nešto tu okolo sa medvedima da se družim. I onda sam otišla, dobila neku ponudu da idem da u stvari u New York City, u New York, New York, Purchase New York, to je Westchester County, to je jedan deo koji je jako bogat, u jedan drugi koleđ, Manhattanville College, koji je bio u stvari koleđ da studirali su Kennedyvi, znači Kennedyve ćerke su tu studirale dosta dugo i oni su najviše tih donacije dobijali od Kennedy familije i tu su me nekako, ne znam, ponudili su mi da se bavim, da budem kao sports marketing assistant, da radim u athletic department i da sa njima, sa sportistima da radim, da im pravim brošure, da im pravim postere, da im promotujem sport, da radim reklame za TV i šta ti ja znam. I to je nekako krenula ta moja, ajde da kažem, kao medijska možda karijera, ali tam mi se posao mnogo svidio, nema ništa lepše raditi za univerzitet, za njihov sportski taj odsek, gde vi u stvari radite sa sportistima, sa raznim sportovima i radite te neki marketing, sport i tako nešto. To je bilo jako interesantno meni. To je tvoje prvo poslovno iskustvo? To je moje prvo poslovno iskustvo, da. A dobro si se snašla? Pa nisam loše, da. Pa ono, malo. Kamerica slikate malo, pa malo pravite neke materijale sportske, ovo ono, malo brošurice, malo sa sponzorima radite, malo dizajnirate majice, pa organizujete te događaje sportske njihove, Midnight Madness, ovo ono, svašta nešto. Snimate. Svašta sam radila tu. To mi je baš bilo onako interesantno.
Da. To je onaj kao prvo poslovno iskustvo koje je stepenik za, za ovaj sljedeći. Ali isto na nivou koleđa i univerziteta, što je ono pa dobro, okay. Ali ako ja sad, ako ne grešim, ti koleđi stvarno su, ja to gledam kao, kao neke firme, neka preduzeća. Da, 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 ono... tu se vrte dobre pare, to nije naivno. I ima mogućnosti, znači, za studente koji su stvarno dobri, koji stvarno hoće, da napreduju. E sad sve zavisi u koji koleđ odete. Ne mogu da vam kažem ako odete, na primjer, Columbia University, nešto, gde živite, na primjer, da niste u... Ako ima puno potražnje, ako ima puno, tako da kažem, talenata, možda će vam biti malo teže da napredujete. Ali ja sam bila u tim nekim manjim koleđima i jednostavno mi je bilo lakše da se proguram nekako tu možda u to neko vreme. I meni to nije smetalo, jer što da ne mislim... Vidi, dobro, i bar kroz razgovore sa ovim prethodnim gostima koji su bili, koji imaju veze sa, sa tim koleđima, veoma je, baš sam tako ja zaključio, da je veoma bitno da se odabere pravi koleđ na, na koji jeste, ideš. Naravno, jako bitno. I da znate šta hoćete. Pazite, ako hoćete, mislim, ja znam u Americi, ako hoćeš da se zaposliš, ja se sećam, a dotaći ćemo se temi MBA, ali David Stern je, na primjer, gledao koju školu si završio. Veoma bitna stavka u CV-u. Jeste. Da li imaš, da li si Princeton, da li si, ne znam, Harvard, da li si, on njemu je to bilo bitno da, da dolaziš nekog tako čuvenijeg, poznatijeg, jačeg univerziteta. A, ali to je bio jedan period kad se on, ajde da kažem, ložio na to. Da, da, da. Jer dosta nas koji smo radili tu nismo bili sa Harvarda i sa, ne znam, Princetona i sa tih većih univerziteta, tako da nekako to je jedno vreme, sećam se, da je baš targetovao ovaj, sa tih koleđa, jeste. Čekaj, su tamo toliko ti bolji talento, šta je razlika sa pojasnijem i pa to? Pa kao navodno su jači, ozbiljniji, eto, pa možda i jesu, ne znam, nisam studirala tamo. Kako kreće to tvoja saradnja sa, sa, sa MBA-om? Pa ta moja saradnja sa MBA-om je isto opet interesantna. Ja kažem, mene, ja nikad nisam bila zagrižena za košarku, nikad nisam bila neko ko je kao ono nešto super pratio košarku i ovo ono, nego nekako me život naneo na to, ja stvarno ne znam. Ono. To me posjeća sad na, kao na Nikolu Jokića. Bukvalno, ne, ja nisam ovo košarka. Bukvalno taj fazon, ne znam ništa ja. Ono. Ovaj, ja kad sam završila sa tim koleđom gde sam radila magistraturu, oni su meni ponudili da ja ostanem da radim za njih, da mi daju besplatan smeštaj, da živim na tom koleđu, ali da kao ovaj, plata je bila nešto tipa, ne znam, 28.000. I sad tu jedan trener koji je mene vodio hokej. Na godišnjem nivou. Da, godišnji nivou, što je bilo jako nisko. Ovde, da, da, da razumiju da ne misle da je mesečno pitanje. Nije na mesečnom, ne. I onda je tu bio jedan trener koji je radio sa mnom, jedan košarkaški trener i ovaj moj koji me vodi, u stvari taj hokej trener, on je kao bio direktor tog. A meni kaže, on je to vreme dobio neku drugu ponudu, kaže, ma beži odavde, šta će ti ovo? Imam ja, kaže, apartman u New York City-u, daću ti, rentaću ti ga za, ne znam, $300 mesečno, što je bilo ono, bo, mislim, i u to vreme, to je bilo 2004. peta, otprilike. Dobro. Da, kao rentaću ti ja, kao slobodno ti, kao, možda živiš tu. A beži, kao, šta će ti kao 28.000, ajde, šta, šta radiš ovdje? Idi, kaže, u New York City i snađi se. To je bio njegov. Ja sam naravno mnogo verovala u njega i ja sam verovala da mogu da nađem nešto drugo. I u to isto vreme jedan od košarkaških trenera na tom koleđu meni kaže, slušaj, kaže, ovaj, zvala me sada jedna žena iz US Network, US Network, to je jedan od većih njihovih televizijskih stanica, no? I kao, treba im ljudi da rade na US Open. Kao, ćeš da radiš na US Open? Rekao, pa što ne? Znači, ne znam, i on je mene nekako ukopovo da ja radim na US Open i to je bilo nešto tipa augusta i neki period. I ja sam ono odlučila sva, oću, ja idem ja u New York, pa šta mi Bog da u New York City. A to je samo bilo pola sata u stvari od mog koleđa, ali ja sam živjela u Purchase, New York, jedan prilike sednete na vozi, za pola sata stignete u, u New York City. Znači, ja sam stalo obilazila New York City, ali nisam živjela tamo. I sad mi je ovo bilo koja je prilika da ja imam sad apartman za $300 mesečno, da idem tamo da živim i da se snađem. I kad sam došla, sećam se, to je bio onaj, onaj dan kad je bio onaj blackout, kad nije bilo struje uopšte u New Yorku celom. I celom taj, cela North America nije imala struje tada. Znači, cela taj severni deo Amerike. Taj jedan dan.
Ja sam sećam da sam došla tu i to sam baš nekako, ne znam kako smo s tim vozom stigli na 125. ulicu u Harlemu. I ja sam mojim torbičkom, i znači izlazim iz tog voza i znači i to je bilo nešto predveče, mrak i nema, to je Harlem, znači na toj stanici su se crnci muvljaju oko mene. Hey buddy, are you going? Znaš, ona se mi dobacuju nešto. Are you homeless? Ona, come with me. Wow. Znaš, i ono kao, da sam došla. Teš. Wow. I onda prolazim kroz taj neki deo koji mi je bio onako sketchy, ono baš je bilo nešto. Rekao. I samo mislim sebi, jo Bože, samo da stignem do... A ne znam gde idem, ono, prolazim kroz to, 125. ulica je jedna od čuvenih i poznatih ulica u Harlemu, ali ima nekih delova koji baš nisu tako čuveni i poznati. I onda sam nekako uspela da dođem do tog mog apartmana. I to mi je bilo ovako, kako da kažem, jedna avantura dolaska do tamo. E, i tu kreće sve, znači onda se tu situiram, krećem da nalazim poslove, sad sam srećna što ću da radim za US Open, krećem da radim za US Open, tamo me ovaj, naravno US Network postave kao nekog produkcijskog asistenta, šta sam radila, ono, neke sam utakmice skidala, mislim utakmice meč, teniske mečeve sam skidala, radila, ono, prenosila neki video materijal i nosila, ono, potrčko neke materijale producentima i editorima i šta ti ja znam. I zato meni bilo sve tako, tako čudno, neko iskustvo, znate, dođete odjednom tu Rodix, Šeta, Federer, mislim, ljudi koji, ono, čula sam za njih, ali nikad u životu nisam gledala teniski meč. I ja se sećam to jedno iskustvo na naš stadionu, ja imam akreditaciju, znači ja mogu da idem gde god hoću, jel te? Ja s tom akreditacijom ulazim na naš stadion i igra se meč. Ja sam, mislim, toliko košarka, ono, šetkaš se. Što da ne, ajde malo uzmem neki hot dog, neki, ono, čipi čips, neki, ono, ne, kao, daj da malo da se prošetamo mi tu. I ja ovako sa svoja dva metra, lepo, fino se prošetam tu i ovaj Rodik, ono, servira nešto i samo na trenutku onako digne onu lopticu, spusti dole, okrene se i pogleda u mene. I kako on pogleda u mene, on ceo Ash stadion, vum, u mene. I ja sam ono, bože, baci pegu. Otvori se zemlja da propadne. Da. I onda su me povukli tamo obezbeđenje. Kaže, ajde, dođi, mamo. Dođi, nemoj da se šetkaš. To mi je bilo. Tako sam naučila u stvari da ja ne mogu da se šetam za vreme teniskog meča. Eto to. Da, i onda naravno cijelo ta iskustva sa tim viđanjem tih poznatih ličnosti i šta ti ja znam. Bilo onako fascinantno. Kako, a sad kad spominješ poznate ličnosti, pošto je to u Americi na nekom drugom nivou nego ovdje kod nas, ovaj, kako to izgledalo iz tvog ugla? Kažeš, tu je sad Federer, pa Rodik, da, koji je već bio tu sve. Mislim, ti si bila poslije u prilici sa većim zvezdama da se sretneš, ali to je nekako tamo kod njih onako, wow, baš kad imaš priliku da upoznaš pa kako neko je. Pa jeste, mislim... Ono, kažeš, obični ljudi ne sijaju, ne, ništa, nisu drugačiji, ali opet samo znanje da vi znate da je on poznat, ono vam bude nekako prijatno što, eto, možete da se prošetate pored njega i da mu kažete čao i šta ti ja znam. Pa ne, to je valjda nešto kao normalno ljudski, otkud znam. Ne znam. Čudan osjećaj. Ispekla si zanat sa tenisom. Pa jeste, ali nije to dugo trajalo, znaš, te US Open je, mislim da sam radila to nekih mjesec dana. I posle toga, na tom US Openu, ja sretnem devojku, Stephanie Carter, koja meni kaže, a što ti radiš na tenisu, što ne igraš košarku, vidi koliko si visoka. I sad opet se kreće taj light motiv, jel te, kao, a visoka si, igraj košarku, što radiš ovdje, igraj košarku, ajde nešto s košarkom, iskoristi tu svoju visinu. I onda ona meni kaže da je ona se kao prijavila da radi za NBA TV, za NBA, i da su je zaposlili da rade, bude kao isto neka vrsta produkcijskog asistenta, kao loger. I kaže, ali ja sam kao prihvatila drugu poziciju za ABC News da radi nešto. Ja ću tebe, kaže, da preporučim čoveku koji zapošljava. I kaže, da ti ideš na ovom intervju i tebi će sigurno zaposliti, si visoka. Na visinu, sve na visinu. Ali bukvalno, ja ne znam, mislim, to je tako išlo. I naravno, ona mene poveže sa David Zubrickijem, koji je radio kao direktor te neke produkcije tamo. I ja sam išla na intervju. I mene, naravno, David driblo. To je bilo 2003. godina kad je ono, LeBron James ušao u NBA, samim tim i Darko Miličić i još par nekih igrača i ono je krenulo driblanje. Šta znaš u NBA-u? Ko igra ovde? Ko igra tamo? I sad ja sam morala da učim i da se spremam ono, 3 dana pred intervju, da se slučajno izblamiram, da ne kažem
ko gde igra i ko šta radi i tako dalje. Je taj intervju lepo protekao i on je meni ponudio posao da budem, znači, asistent u produkciji. Ja sam bila, kako oni zovu, loger, što znači vi bukvalno budete plaćeni da gledate utakmicu i da ono klipujete. Šta da mi radimo? Dođem osam uveče na posao i gledam sad West Coast, East Coast, ako East Coast, onda krenu malo ranije, ako je West Coast, onda se krene malo kasnije. I jednostavno gledam utakmicu i kako ide utakmica, ja tako pravim one klips. Znači, ja tačno određujem da mogu da pohvatam, na primjer, ako je ko bi dao trojku, moram to da, da uhvatim. Znači, ili ako neko dao neki poen, moram i to da klipujem. I sad svi ti klipovi idu editorima koji su, s kojima smo komunicirali ovako preko mikrofona, oni su bili u drugoj sobi. Ali to je, znate, to se dešava, to je sve uživo. I sad vi ako nešto ne uradite kako treba, odne psovke. Nisi to dao, daj vamo, vrati se. Nisi uhvatio ovaj three pointer ili nisi uhvatio, znaš, moraš baš ono da budeš, koncentracija mora da bude na nivou i moraš sve da izloguješ, inače, ono, problemi je. Jer onda ne mogu da naprave taj halftime highlights ili ono highlights posle svakoga ovoga datog poena i šta ti ja znam, tako da. Pa mogu ti reći, zahtevno je to. Pa jeste, ali ja uvijek kažem, meni to, znate, u početku bude onako malo stresno, ali posle kad se naviknete, ja sam plaćena da gledam NBA utakmice, da su super, vizi. Šta me briga? Dođem na posao, gledam NBA i plate me za to, super. Carski. Imali smo ovdje Ermal Kuča, ko bude gledao ovim putem, ga pozdravljamo. On je sad direktor Los Angeles Clippersa za internacionalno, šta god, neki da. Direktor tamo, da, i on je isto rekao, plaćaju me da gledam ono što ja već volim da radim. Pa da. Je to ono idealna kombinacija. Jeste, stvarno što se toga tiče, ja ne mogu da kažem. Nema greške. Ti si imao da priliku tad u tom periodu, što bi se reklo, bila je velika navala ovih naših igrača s ovih prostora. Jeste, da. Si bila u kontaktu sa svima njima? Pa nisam bila ono kao direktno u kontaktu, ali su se uvek dešavale neke interesantne stvari da hoćemo sutra da intervjuišemo, na primjer, Krstića, ajde da pričamo s njim na utakmici, idi pričaj s njim da vidimo može da odradi neki intervju. I tako neke stvari. Kako je to zapravo raditi sad behind the scene, to za NBA? Znači, ti si tu, usko si kao povezana, radiš za NBA, ali nisi u prvom planu. Pa jeste. Pa meni se to sviđa. Zato što vi ono, kako kažu, make the things happen, jel te? Vi ste tu da odradite sve što se dešava u stvari. Posao u NBA-u je kao svaki drugi posao. Imate, znači, svoju kompjuter, svoj onaj desk, što se kaže, ovaj sto. Radite, znači, radite to neko radno vreme sad. Jedina razlika je što u tom studiju gde smo mi radili, taj studij je, pazi, NBA ima tamo dve kancelarije. Jedna je na Petoj aveniji, a druga je bila u New Jersey-u. E, taj New Jersey, taj deo je bio u stvari NBA TV. Tu smo mi imali, to je bila cela produkcijska kuća manje više. I taj NBA TV u stvari zaživa za vreme Jordana. Ja mislim da je to nešto 80-ih, 90-ih baš se razvio. Taj, mi smo počeli da prodajemo prava za NBA utakmicu u tom nekom periodu, možda čak i pre, ali to se baš razvilo toliko da ta grupa za koju sam ja radila posla, ja sam krenula kao neki asistent u produkciji, onda su me primetila, opet kažem, neko me primetio, neka žena me primetila i rekla, pa ti imaš magistraturu, pa ne znam, ti si iz Srbije, trebaš nam. Zato što zbog, naših igrača koji su tu igrali, a isto se odigravao ovaj USA Network, USA Basketball je bio u Beogradu 2004. I oni su se spremali tu da dolaze i njima je bilo potrebno neko ko priča srpski da, I onda su me prebacili u tu drugu grupu koja se bavila internacionalnim televizijskim stanicama ili prodajom prava na utakmice za sve, internacionalne medijske kuće, da tako kažem. Imali smo preko 240 medijskih kuća na celom svetu, jer moja grupa radi i proda im ta prava i onda je moj zadatak da sve te kontrakte ispunim, znači šta je ko tražio, koliko utakmica da se da, koji program, i ja sam non-sto bila u kontaktu sa ljudima iz Kine, iz Evrope, iz Srbije, sa svih strana sveta, da ispunimo to što je bilo u tom kontraktu, naravno, za njih. Zanima me sad, tu si bila na toj poziciji. Šta je onako najzanimljivije što si
sprovela u delo tamo, što bi se reklo, sa ovim igračima sa ovih naših prostora? Pa, najzanimljivije, pa ne znam, osim toga što kad neki naš producent ili neko sa ovih prostora dođe u Njujork da prenosi utakmice, ja sam uvijek bila tu prva na listi da im pomažem. Meni je bilo interesantno što smo radili taj ESPN, ono dokumentarac Munz Brothers sa Divcem, na primjer, i isto taj dokumentarci koji smo radili vezano za Divca. Tu sam dosta učestvovala da se nabavi taj materijal, da se možda osmisli ta priča na neki način i te neke stvari. Znači, mi smo čak i putovali ovdje, dolazili smo u Srbiju samo da bi se našli sa Divcem, da bi ga snimali i tako neke stvari. Dobro, ti si odavde s ovog podneblja i onda je razumem zašto je ja angažovali da bi da. Bilo ovo što bliže ovom razumevanju i načinu razmišljanja. Pa da, to je uvijek bilo tako, eto. I to nije bilo tako loše, mislim. Ja nisam imala ništa protiv da putujem i da... da, i sad, ali bilo je to i, na primjer, televizijske stanice iz Makedonije, ja mislim da je bilo iz Slovenije, tu su dolazili radni producenti s naših prostora i njima je svima trebao neki materijal. Oni hoće da intervjuiš ovog, ili Sašu Pavlovića, ili Krstića, ili Planinića, ili znate što se to mora da se organizuje i tu sam pomagala dosta, zaista. Da. Pa lepo je to, što bi se reklo, sklopila si ti to... Malo po malo. Malo po malo, ali lepo, da. I si imala saradnju u tom periodu sa velikim David Šternom? Pa kako kažem, nisam bila baš na tom nivou da imam neke konstantne sastanke s njim. Ja sam bila ulozi koordinatora tamo, ali znam da moji direktori i menadžeri da su se oni konstantno sastavljali s njim. Da je postalo to nešto što ja ne znam, nisam nikad osjetila, ali oni kažu da je on malo onako bio oštar i grub prema radnicima. U smislu da, kako da kažem, da je vladao ono strahom, ono da je malo zaplašljivo ljude i šta ti ja znam. A druga stvar, da ne pričam o tome što ja mislim da generalno ljudi u NBA-u nisu dobro plaćeni. I to se znalo. Ali kad kažem generalno ljudi, ne mislim na sve ljude u NBA-u, zato što ono, mi koji smo radili, na primjer, toj produkciji, koji smo radili events ili neke tako stvari, taj neki kao support staff, kako zovu, to su bile relativno male plate. U poređenju, na primjer, sa nekim koji se bavio prodajom, koji dobije bonus u veličini naše plate. Tako da je bio taj rascep, ja mislim, malo između primanja u NBA-u. Čak sam čula da je posle kad je bio All-Star u Toronto i kad sam se vidjela s nekim svojim prijateljima iz NBA, da je čak Adam Silver dozvolio da svi koji rade u NBA-u preko 10 godina mogu da imaju, da uzmu godinu dana slobodno, a da dobiju, ne znam, 70-75% svoje plate kao neki produženi odmor za sve njih. Ne znam, možda u znak zahvalnosti za duševnu bol. Da, ne znam, lupam sad gluposti, ali definitivno postala neka vrsta kao zahvalnosti eto svim ljudima koji su tamo preko 10 godina, jer vi kad tamo krenete da radite, prosto ne možete da odete. Je stvarno privlačno sa svih strana, osim s te jedne strane koje su vaše plate. Da, finansijska je najgora tu. Da, i to se znalo, mislim. Sad opet razmišljam o tome. Okay, sad je ovo otišlo u neke nenormalne cifre. Šta će tek da bude u narednim godinama? Ti igrači su plaćeni Boga oca. Pa da. Neverovatne brojke, milioni, šta već, bonusi, čuda. A onda dolaziš ovamo u ovoj, što bi oni rekli, back office. Obični smrtnici. Ništa. Mislim, okej, razumijem i to. Da. Kroz tog igrača oni prave pare i vraćaju i sve kako, ali ovi su... Ali pazite, moja grupa je pravila milionske ugovore. Mislim, ajde se ne varamo. Mislim, mi smo imali 14 televizijskih stanica u Kini samo. Svaka neko uzme po milionče, pa ono, mislim, i preko. A bilo je malo više. Pa bilo je malo više, sad zavisi koja država, gde šta, to su se ozbiljne pare vrtele. To nije bilo, mada opet kaže kao da je NBA najviše par u stvari izrađivao od ovih televizijskih stanica u Americi. Znači, ako pričamo o ABC-u, NBC-u, Turner, tako to. Sve zašto? To su već bilionski ugovori, da. Wow. Ja sam uvijek bio ubeđen da lupam, a sad kao Kina, da je to mnogo pa veća jest, cifra. Pa jeste, naši, naravno. Pogotovo ja mi u tom periodu kad se pojavio da je to bilo ono... Pa jeste, da. Kinezima je bilo vrlo lepo raditi. S
svi vole da rade sa kilogramom. Pa ne, pa oni nama postave uslove šta mi, znate... Pa bilo je onaj problem jedan sa zastavom što smo nešto slučajno pokazali da je, ne znam, Tajvan deo, da nije, da je odvojena država od deo Kine, oni to nisu voleli pa su nas nešto blokirali bili na neko vreme, ako se ja dobro sećam, da se emitujemo i tako neke stvari. Znači nije baš... Tima smo morali da budemo mnogo oprezni ono, oko svih stvari, ali su bili naravno dobri klijenti i da. Pa vidi kad lepo platiš i on zahteva, traži svoje. Da, da, da. Definitivno. Mislim, tako da. Definitivno. Te neke ovaj, odnose sa susednim zemljama. Yes, to yes. Mi znamo ovde najbolje kako pa izgleda. Da. Pogotovo. Pa ne, mi smo imali, na primjer, NBA China Games 2011, koje godine je bilo. I sad ti odeš tamo i sad ti kao njima treba, ja sam radila sa tim, dođu, znači, kamermani i ovi oni i sad, oni, taj ING crew, oni sad hoće, na se svako ima mesto gde treba da bude za vreme utakmice, šta treba i šta ne treba da snima. I ja sa svima objasnim, ti sediš ovdje, ti moraš ovo. Međutim, ono trenutka kad ja okrenem leđa, to je na sve strane, ono, ja sam se ja jurila, zamešla, ja sam se jurila sa njima po areni tamo, da ih jurim ako snimaju nešto što ne treba da snimaju, ako sede tamo da ne treba da sede. Ali oni se kao, i onda sam se okrenu i ništa, ne kontaju to uopšte, ni 5%. Ono. Čekaj sad, kad si već to ovaj, pokrenula, šta je zabranjeno snimanje? Pa ne možete vi da snimate ako nemate, ako niste ono neko ko je televizijska stanica koja je platila, mislim, vi imate prenos koji možete uzmete, ali ne možete vi sa vašom kamerom sad idete da snimate utakmicu. To nije to je zabranjeno. A, okay. Znači da ja sad evo dođem ovako i da kažem sad ću snimam utakmicu. To ne može. Morate platiti pravo za to. A prava košta je. Ništa bez para. Pa to je i druga stvar. Mislim, David Stern je stvarno bio ono, on je bio, ja kažem, maher za taj marketing, za sve to. Ono, uvek se, na nekom nivou smo se uvek držali što se svega toga tiče i te marketinga i svih ti stvari, ali on je zaista bio ono za pare, naravno. Mislim, meni dođu neke televizijske stanice sa neke stvari sveta koje ja ono hoću da upoznam sa David Stranom i ja i Kaja, David, ovo je, ne znam, taj i ta televizijska stanica i on se lepo pozdravi s njima, onda mene povuče i kaže koliko para daju. Naravno. Računica je jasna. To je bilo normalno, da. Koliko para oni daju da bi nastavio razgovor? Pa ne da bi nastavio razgovor, nego ono što ga zanima, koliko para donose u celoj priči. Jel? A zato dobro i funkcioniš. Jel, pa da, jes. Da im nije ovaj, verovatno kod njih ima i to. Pa jeste, da. Pa on važi kao marketing wizard. On napravio je celu tu mašinu. Njegova vizija je bila u to vreme da, da se proširi na Evropu, da se otvore evropski timovi. Mislim da je bilo neke sukobe sa Jordanom, naravno to se pričalo, pa se ono radilo na tome da se više ne fokusiramo samo na igrače koji su ono superstars, ono super igrače, nego da se fokusiramo na igru. Pa smo menjali neku vrstu tog nekog našeg slogana kao game is our passion, znači da se više fokusiramo na igru, na kako se igra, a ne samo na nekog individualnog igrača. Pa se to nešto menjalo u tom smislu. Ja mislim da se to donekle sad možda i ostvarilo. A što se tiče proširivanja ono na Evropu i na on je imao, ja mislim da on imao viziju da to bude na celom svetu kao timovi i sve to. To nešto nije išlo. Bila je ona O2 arena u Engleskoj. To je bilo nekako najbliže što smo ono kao dostigli. Tu su se igrale neke utakmice, ali to nikad nije zaživjelo. Ja mislim da su verovatno problem možda vremenske zone, možda nešto i financijski, ne znam. Ali znam da je bila ta vizija, definitivno. Mislim, ako se ne vara sad, prošlu sezonu da je Paris bio... Da... Jeste, mi smo uvijek imali te NBA Europe Lives. NBA Europe Live ili NBA China Games, da vidite pa dovedete neki NBA team i onda NBA team igra protiv nekog tima evropskog. Da... Samo da napomenu, da se to lepo plati. E, to ne da. Dolaze čak. Pa jeste se. Lepo se to plati da NBA ekipa da. Dođe u tvoju zemlju. Pa tako da, košta je to. Tako da, David, ovaj... Pa znaš šta radi, šta ti kažem. Šta radi, znao je, ajde tako sad. Tako je, da. A dobro, nasledili su govi, da. Ne sumnjam gdje su ovi, da ne znaju šta rade i da pa, nemaju da, pa neki ima plan. Možda benefici iz druge strane, ne znam sad, ajde, ne znam detalje. Čekaj, koji su vaše pogodnosti bile koje ste, ajde kažem, usko sarađivali sa njima? Ste imali neke... karte, pa to je sad lepota NBA-a što, ajde, oni vas dobro ne plate, ali zato imate ono perks. A šta zovu to pod perks? To znači
eto, radite u kancelariji, da vam sve to tako prošeta Scott i Pippen, ono je WhatsApp. Znaš, ono je lek vam tako prođe od tih poznatih NBA igrača. Onda imate, znači, karte su se stalno vrtile, mi smo bili locirani u New Jerseyu, što znači kad god se igra utakmica u New Yorku ili New Jerseyu, uvek neka karta se vrti negde, hoće neku utakmicu večera sa evo karte. Tako da kod mene su dosta naših i dolazili, može neka kartica, može. A to je uvek bilo popularno, znači kad god sam htela mogla sam da idem na utakmicu ili da gledam ili da uzmem akreditaciju da se šetkam tamo, ne znam, da izmislim neki razlog pa idem da se šetkam. Onda imali smo, on je organizovao te kao žurke za Božić, da cela kompanija manje više dođe i onda, znači, svima plaćena večera, sve ono na veliko, i onda smo imali, dobijali smo za Božićne poklone. Božić pata došao i doneo ono patikice, dukserice, svašta nešto. E sad ono što je, da, baš se to delilo onako što kažem perks, znači dobijate sve te neke stvari, sitnice. Ali meni je najbolje od svega toga bilo su putovanje, u stvari, što mi smo uvek putovali na finale, na All-Star utakmice i po Evropi za ove evropske utakmice i u Kinu. Znači, mi smo stalno išli gde god su bila ta dešavanja i ja sam stalno pratila sve te internacionalne medijske kuće koje su dolazile tu da prenose utakmice, jer sam morala da ih služim kao neko ko radi za NBA. I to je bilo po meni jedno nešto. To je bilo najlepše. Tu vam je sve plaćeno. Pa vas onda odvedu na one najbolje restorane, najbolje večere. Carski. Ništa iz svog džepa sve, naravno. David Stern plaća. A sad me zanima, to. Pored toga što je to sve plaćeno, obezbeđeno, koliko ti zapravo imaš vremena za sebe da negde progonjaš po gradu? Ne mnogo, sve zavisi. Na primjer, finale je najbolje zato što obično između prve, ne znam, druge, treće utakmice ima neki period tamo kad pravi se na pauzu od dva dana i onda tu jedino što možete da ugrabite, a onda i tad uvek kažete, ej, ima neka žurka da idemo sa košarkašima negde se družimo, kao i onda odete na neku žurku. Ne toliko, pogotovo kad je All-Star utakmica, to je, dosta se radi, mislim, morate da budete ono. I onda uveč odete na tu neku večeru pa se kao pustite, eto. To je to. Da. Američki sistem. Američki sistem, jeste. Spomenuli smo malo pre neki sukob Jordana i Šterna, što je? Ja ne znam, sad da ti pričam to detalje. To je, mislim, bilo i pre nego što sam ja krenula da radim. Ne znam tačno sad. Zakače se vjerojatno. Znam da nije bio neki dobar odnos. Znam da jednu trenutku nismo mogli da prikazujemo ništa što je vezano za Jordana. Wow. Nešto je... Ne znam točno sada ti pričam. Dobro, da. Ali najbolji svih vremena da. Je zahtjeva pa vjerovatno svoje pa neka prava, pa svoje procente. Da. Pa da, ja mislim da. To je on je dosta doprineo ligi. Ja mislim da se zato i počeo da se menja taj stav, da se ne fokusira toliko više na te neke igrače koji su kao, eto, popularni, nego više da se radi na tome da se ceni igra kao košarka. A to sad ne znam na kom je ide. Dokle... Razumijem njihove probleme. Imaš neku anegdotu s ovim našim XU? Jo, XU, jo, ne koji su znam. Nastupali tamo u to vreme, nešto? Pa ne, baš nekih anegdota, iskreno. Ja opet kažem, nisam, anegdota, mislim, Vince Carter me jednom zeznao dobro. Ja sam ušla, pošto ja kad sam radila, ja sam išla na utakmici New Jersey-a i obe sam tamo prisustvovala i moji producenti su mi rekli, idi nađi Krstića, trebamo nešto da ga intervjuišemo. Ja sam ušla u slačionicu, naravno, vi kad uđete u slačionicu, ti to znaš, kad žena uđe u slačionicu, mušku, to je ono, woman in a locker room, kao ne, sad ne mogu da se skinem goje. Znaš što, žena je ušla, jel te? Jer ne ulazi mnogo žena u slačionice muške, mislim u slačionice generalno posle utakmice. I ja sam tu tražila, rekao da je Krstić i sad Vince sedi kao tamo nešto ga pitam, izvini, može mi kažeš da je Krsta, da ga nađem, treba mi... Kaže, idi pravo i odmah levo, tu ćeš ga da vidiš. I ja naravno pravo, levo i bum, u tišionicu svi goli, ono, kod majke rođeni. Znači, on je namerno to uradio. Rekao, dobro, super, mislim, samo je bilo ono, pogledi kao što radiš ovdje. Rekao, super, ništa, to je pogrešio to, vrate. Da, dobro, ne biti, onda sam se, ne znam, da, onda sam se zaglavivala u liftu sa Shaquille O'Nealom posle All-Star utakmice u Las Vegasu. Vraću, ne znam, to je onaj veliki teretni lift, nas 10 se naguralo tu. Ima neke šipke, kao zatvora se s nekim šipkama. Ja se sećam, mi smo svi bili tu i ja po svojim pored Šeka i samo lift stao.
I on, oh, dobro, super, meni odgovara. Možemo da pričamo. I on je samo prodrmao malo onu šipku i lift je krenuo. Rekao, bravo, Šek, ti si uvijek bio najjači od svih. A tako, neke gluposti. Ali generalno ništa ono, ne znam, ne mogu sasvim se setiti više koliko je bilo svi tih stvari što se dešavalo tamo. Svašta nešto. Vidi, to je onako... Da. Kako bi ti sad to dočarao? To je nešto... Brzo je, dešava svaki dan nešto novo, tako da verujem da je bilo raznih... Prosto ne bude, posle određenog vremena više postane normalno, ono, ne mogu da kažem sad da se... Uđeš u rutinu i to samo cepaš pa dalje. Pa da, pa iskreno malo sam bila iznenađena, jer sam mislila da to ono NBA igrači, pa su svi kao visoki, ono... Ja sam pronašla, sam ja višlja od ono, 50-60% igrača tamo. Meni su samo ovi Evropljani bili visoki. Čak i Shaquille O'Neal kad stane pored njega mi nije nešto bio ono, jeste visok, ali on je krupan, ali ja kad stane pored njega nije mi delao nešto pretjerano visok. Ono. A na primjer naši igrači, ono, Pal Gasol i Dirk Nowitzki, kad pored njih stanete, ono, vidi se visina. Da ne pričam ja o Ming to. Do da, pupka. Nećemo to. Ali ovi američki uglavnom su mi delovali mnogo niži, ne znam kako tebi, ali meni, ja sam bila malo tu iznenađena, nisam očekivala, mislila sam da su... Pa je ovako sad, opet pričao sam, da. A sad ću tebi kažem, dve osobe koje su baš onako bile, wow, koliki su, je bio da. Šek, kad sam ga vidio prvi put jesi, u život, da. I LeBron. Da, pa stvarno, ja nisam imao. Da, jer je on toliko bio širi, jači od pola naše ekipe. Tako da je onako uživo kad ih vidiš. U tom momentu sad je LeBron, izgubio je masu kako već da bi duže trajao. Da, ali u tom momentu kad je ušao ono, u ligu, godinu dve posle kad sam ja došao, to je... On je masivan, da. Da, bilo ga je, što bi se reklo. Te Carmelo Anthony isto bio dosta visok. Mislim, on pa je... on je nekako više masan nego što je. Ovo je izdefinisan, tako da... Jeste, to jeste. To je neki moj zaključak. Da. Šta bi izvojila sada od nekih najtežih momenata u ovoj tvojoj basket karijeri? Igranja ili... Igranja, ajde, dok si to koleđ. Pa ja mislim samo taj prvi deo, ono, početak. Znači, prilagođavanje, engleski jezik, da se uklopite u tim, da znate kako da se nosite sa Amerikankama, igračicama, igračima... ja mislim da to za svakog tako bilo. Neko dokazivanje da morate da ono fit in, što se kaže. To je to u suštini. Najteže, po meni bilo. Samo to. U stvari, teže mi je bilo ovde, iskreno, nekako, sa našim igračicama. zbog nekog iskustva. Zbog pa ovog zajebavanja. Pa da, ono, tamo makar me niko nije, ono, ajde da kažem, zajebalo toliko, da. Nije bilo taj bullying, da tako kažem. To je više bilo ono da se prilagodim njihovoj kulturi, a ovde već na drugom nivou. Dobro, mi smo po tome znamo da izređamo. Ali da eto, mislim, poruka za sve mlade devojke i sve mlade, nemojte da se obraćate na te stvari, samo hrabro napred i cilj neki u životu i to je to. Ne. Je sada to mi je jedno od sledećih pitanja. Koleđ. Da li je on pravi izbor za ovde i igračice i igrače, kogoda, ko nije onako neki, što bi se reklo, vrhunski talenat za neka velika dela? Ja iskreno mislim da bi bilo lepo da ako može da se iskusi to, da se to iskusi, zato što prvo je, dobro mislim sad, ja ne mogu da kažem i u Beogradu ima puno stranaca i drugih kultura, ali vi tamo živite s tim, vi ste non-stop u kontaktu s tim nekim drugim kulturama, vi vidite kako drugi ljudi razmišljaju i to je po meni jedno najveće bogatstvo, da ti malo naučite kako to sve funkcioniše u nekoj drugoj zemlji. Ja mislim da je dobro iskustvo zaista za ljude koji to mogu i koji žele. Mislim, pogotovo sad ja trudim se ovako malo da im približim to, da ih posavetujem ovde sa gostima, kogod je imao to iskustvo, jer otvaraju se, što kažeš, neki novi vidici, imaš neki, stekneš neke nove kulture, naučiš jezike, poznaš razne ljude. I to su samo 4 godine tvojeg života. Ti posle, ako hoćeš, možda se vratiš da nastaviš profesionalno, ali imaš završenu školu. Jest. Pod uslovom, naravno, pod uslovom da dobiješ te full stipendiju, da ne moraju roditelji da vade iz džepa, da prodaju njive, kuće, šta već da bi obezbedili, zašto je preskupo za naše odavde ljude, to je preskupo. Da. Ali ako ima prilike da dobiju stipendije,
Yes. Treba iskoristiti. Ja sam čula su sad neke cifre po, bože, ono pola miliona, 4 godine, mislim, ne znam. Ja, pazi sad, imaš i ovaj nil deal. Če sad ti plaćaju da, da ideš na koleč? To je sad krenulo od prošle godine. Ha. I to plaćaju to lepo. Pa dobro, ovde to nisam sad, znao. Da, prošle godine, da, krenulo je sa tim. Znaš da je ono pre uvijek bilo podmićivanje da davali ispod žita, sad da se kao ne bi to, sad ih plaćaju. Ali, ko je ovde, neko je gostao, da ima neki naš dečko odavde da je otišao i da ono 150.000 koleč ti daje da, da igraš. Da, plus, da. Tipe, plus godine školovanja i sve. Pa to ima. To je ozbiljan ugovor. To, pa jest. Ovde je Euroliga... bukvalno evroligaški ugovor. Za dete od koliko to 16-17 godina. To je super. Mislim, nisam znala za to, jel? Tamo su bile stipendije. Tako je, da, ali sad je, da bi izbjegli to ispod žita, davanje, love i svega, super. Našli su to solomonsko rješenje. Pa ima Lebronov ovaj sin, ako sam ja dobro razumeo, 8 miliona. Pa eto. Ma da, pa ne, može, ali ja opet kažem, ajde sad, da mu kažem da je škola sve. Jer pazi, ja kad sam radila za MBA, pola ljudi tamo nije bilo školu u medijama ili bilo kog tog tipa komunikacije, ništa. To su ljudi koji su završavali istoriju, umetnost, neku, mislim, ne znam koliko je ta škola uopšte vredna kad pogledate ono na kraju krajeva, ali treba imati jer, ne znam, nekako u ovom svetu sve se menja, ali ipak treba imati tu školu jer... I ako možete se bavite košarkom i da završite školu, po meni to je ono win-win. Ono, mi, mislim, druga. Bar pokušamo da li koliko toliko da iskrenemo pažnju na to. Bitno je. Može bitno. Da bude i lako povreda je. I karijera brzo se završi, ali opet posle da ne bude šta sam radio sve ove godine kad ovaj, ne znam šta ću dalje. Upravo to. Tako da, ajde ovako. Treba mi tvoj savjet za mladi naraštaj. Za mlade naraštaj, ne znam. Manje Twittera, manje social media. A ne može bez toga. Šalim se. Ja mislim da je od današnje vreme sa toliko tih informacija koje dolaze na sve strane, jednostavno možda klinci imaju malo teže vreme da se pronađu u nečemu. Na sve strane ono informacije, može ovo, može ono, može ovo, može. I onda je jednostavno teško je pronaći se tu negde. Znaš, mi smo uvek, ja kad sam igrala, uvek bilo kao sport, muzika, nešto, sam se usmerila na nešto. Sad ne znam koliko klinci imaju vremena u stvari da se usmere na neke stvari. Ja bih samo rekla da ne veruju toliko tome svemu što vide na tim Twitterima i na tim medijama, jer nije sve tako istina i nije sve tako tačno. I naravno, da ono što sam rekla i ranije, uvek postoji neki cilj. Ako vole taj sport, nek se usmere na sport i u tom sportu može neki biznis da izađe da ne mora da bude da igraju košarku. Tako mogu je. Da budu, eto. Naprimjer, kao što sam ja radila da rade nekoj produkciji, da budu neki novinari, da se bave, ne znam, menadžeri. Ne, znači, sport je velika grana. Nije to samo košarkaš ili, znaš, ono, tako igraš. Tako je, može usko, da. Ima mnogo, mnogo tu mogućnosti, a u krajnjem slučaju i da nema mogućnosti u sportu, vi to što naučite u sportu, da budete onaj kao timski igrač, da znate sa drugima, ta vrlina će vam značiti gde god odete, koji god drugi biznis krenete da radite u budućnosti, tako da... Apsolutno, slažem se sa tobom. To se sve ceni. Prosto bi bili iznenađeni. Znaš, ono je kaže, pa vi si kao studirala grafički dizajn, pa sad ne radiš grafički dizajn. Ali nije sve, znači, ja kad sam krenula da radim za Ministarstvo zdravlja, to je bilo kao što ću ovdje da radim. Ja nemam veze sa zdravljem, ja nisam doktor, nisam epidemiolog. Ali vi onda vidite kako se u stvari vaše veštine prilagođavaju i kako vi nalazite te veštine i u tom odseku gde u stvari, jer ti doktori i naučnici, oni ne znaju oni toliko da upakuju neke stvari, da naprave, da dizajniraju i onda vi se tu pronađete i uspete. Znači u svakoj grani, na svakom poslu možete da nađete tu vašu neku vrlinu koju imate. Samo treba da se uklopite, to tako je to. Tako je, mislim, nema tu. Da. Lepo rečeno. Poslednje pitanje za tebe. S ove distance, kad pogledaš ovako, šta ti je košarka donela? Košarka mi je donela totalno drugo životno iskustvo. I uvek sebe zamišljam, šta bi bilo da nisam otišla? Šta bi bilo da nisam krenula na rođendan kod te drugarice? Šta bi bilo da sam ostala ovde? Ja mislim da bi bila učiteljica.
da bi radila u nekoj školi, da se verovatno nikad ne bi bavila, možda bi bila na olimpijadi u Grčkoj. Da, ali opet s druge strane, donela mi jedno totalno drugačije životno iskustvo. Donela mi je, znači, toliko ljudi koje sam upoznala i koje sam videla kroz tu košarku, to je bilo stvarno fenomenalno. Ja sam stvarno košarci zahvalna, prvenstveno i moje visini i košarci, što sam, eto, nešto videla kao na nekom, eto, nivou, kakav god je taj nivo košarkaški. Zaista sam zahvalna i ne mogu da kažem. Iako nisam imala neki afinitet prema košarci, opet sam nekako s tom košarkom negde, ono, ajde da tako kažem, dogurala nekom ruku. I nastavljam nju da igram. Nije da je ne volim. Igraš i dalje? Pa igram, da, imam, bavim se malo odbojkom, malo košarkom. Više odbojkom nego košarkom, zato što je malo laganija, pošto verovali ne, Toronto ima jako razvijen taj beach volleyball, znači oni se lože na to nevjerovatno i postoji tamo to jezero njihovo veliko gde se svi skupljaju i igraju košarku na plaži. To je jako popularno. Ali dobro, to možeš sačekaš leto za to. Jeste, da, to se igra od maja do, na primjer, oktobra. Taj period. Igra se i kad je onako malo svežije. A zimi? A indoor. Zimi se ne igra, ide indoor, da, da, da. A košarka ima te razne organizacije koje ja nekad se uključim pa malo džuskam sa strane, ono, čisto da ne zaboravim kako da šutnem loptu. Ali da kucam ne mogu. ja sam prešao na, ne znam li ima tamo padel? Padel? Da. Nisam sigurno. To ne je nešto između tenisa i skvoša. Da, da, da. Verovatno da ima, ali to je isto interesantno. Da, 100% ima. Kod nas je tek sam stigla. Svaka vrsta sporta je dobra. Tako je, sve da, rekreacija za nas, rekreativce, jest. Vrhunski sport. Tu si za u malom prostoru. Da. Tako je, ne trčiš mnogo, da, što je veoma bitno. Tu si u malom prostoru, treba da se jest. Snađeš i savršena rekreacija. Vidi ovako, imam još jednu stvarčicu od tebe. Ova loptica treba da se potpiše. Wow, da li je moguće da imam tu čast? Imaš čast. Jesi ti siguran za to? Da, samo treba da nađeš mjesta ovdje. Skupimo može. Potpise. Evo, u jednom potpis momentu Dungy, ćemo... Dungy Bungy. Tako su me zvali. U jednom momentu ćemo neko staviti na aukciju, a od tih sredstava ćemo donirati. Hvala. Koje budemo dobili. Evo, može. Bravo. A ovdje imamo sad od gospode Matijaševića tri doline. Hvala Matijašević. Tako je. Super. Da rasladiš dok si ovdje, da iskoristiš. Da. Evo, da gledoce Matijašević. I da javiš javiš utiske. Hoću. Inače, baš sam sad mi je popularno ovo da probam vina, baš volim naša vina i sad sam u tom fazonu da kupujem i da gledam. E, ne znam da li izvoze za Kanadu, da, ali možda otvoriš posle ako nemaju tamo distribuciju. Pa boga mi, da... evo, tu smo, LCBO radi tamo i imaju samo ovo crnogorsko vino. Ovo. Ja mislim da sam samo crnogorsko videla, Vranac, ali nisam videla ni jedno naše vino, tako da, uvek postoji. Toga, bravo. Šta ti, ja bilo uvek podcast večer. Uvek postoje opportunities, samo treba da se vide. Kako mi konekti ovdje pravimo, spajamo ljude. Ja vam ile podcast spaja ljude, to je veoma Mile jedna. Podcast, da, to moram da promenim ovaj naziv, spajanje ljudi. Još jednom, veliko ti hvala na izdvojenom vremenu. Ničem. Želim ti lepo, što bi se reklo, ugođaj ovdje u rodnom hvala. Gradu. Se lepo provedeš, napuniš baterije i da se vratiš u nove radne pobjede. Nove radne pobjede. Nikad se ne zna šta je sledeće. Jer Kanada je jedna prelijepa zemlja. Samo pa. Ta grtalica, samo malo. Grtalica, dobro. Tako. Da, nema, ja kažem, uvek postoje mogućnosti, samo ih treba naći. Tako to je. To. Mogućnosti su svaki dan vino. Ispred nas. E, to je za kući. Da, imamo ovdje, otvorit ćemo drugo da isprobamo. Još jednom, veliko hvala. Nema želim ti svu sreću. Hvala i vama, dragi gledalci, prijatelji, rodbina, familija. Ostanite uz Jao Mile podcast kanal. Vidimo se već sledeće srede. Svako dobro i pozdrav.